Još od viktorijanskog doba prevladava mišljenje da određene teme nisu baš kao podobne za javnu raspravu. Među njima je i seks. I upravo zbog toga to je plodno tlo za krive informacije. Hvala Bogu, ali ne i crkvi na slobodi govora i podcastu. Moj večerašnji gost Miloš Koprivica, osnivač društvene dinamike u službi zavođenja koji se bavi edukacijom na tom području osobnog razvoja i muško-ženskih odnosa s primarnim fokusom na muškarce. Miloš, jesam li te dobro najavio? Jesi, samo da bude jasno, znači, fokus jeste na muškarcu u kontekstu da pomognem muškarcima kako da kroz lični razvoj postanu osobe koje prirodno privlače kvalitetnije devojke u svoj život. To je otprilike, kažemo, to, tako da, dobro si najavio. Da, malo šira verzija. U Beogradu si u karanteni, vratio si se iz Tajlanda, kod vas je i policijski sat, nakon 8 nema van. Kako je stanje? Tako je, ja se trenutno nalazim u karantinu, eto, malo sam izolovan. Situacija je generalno sve strožije i strožije i mislim da broj zaraženih raste, tako da država se trudi koliko može da to spreči i preuzima neke, kažemo, drastičnije mere. Eto, to je otprilike neka situacija što se tiče virusa. Jako mi je žao što nisam tu uživo da svidim, da popijemo kafu onako, a ne preko ekrana, tako da šta ćemo, ali iskoristimo najbolje za situacije, da. Da, dogovorili smo da ćemo odraditi uživo nakon ovoga, ono, u neko bolje vrijeme. Sad je bitno da i ovako komuniciramo. Misliš li da to postružuju, da to postrožuju tako kod vas, jer zdravstveni sustav, kao ni naš, nije spreman da podnese taj veliki val virusa, u stvari, koji dolazi? Pa da, suštinski, ako najđe, kažemo, ako se desi da imamo veliki broj inficirana, naš zdravstveni sustav definitivno nije spreman da to podnese, jer nisu uspjeli ni mnogo organizovanije države. Tako da verujem da su se uplašili, pa bolje odmah na startu da to... Pa bolje odmah, da, vidio sam da je policijski sat, nema van od 8 do 5 ujutro. Da, heavy. Ja mislim da to čeka i nas. Nisam stručnjak za to, tako da... Da. Uglavnom, znači, kako sam ja došao do tebe i tvog rada? Prošle godine mi je kolega poslao link u inbox koji se zvao Kako lizati pičku da svršava kao luda. Autor si bio upravo ti, ja sam to pogledao, znači taj video te vrlo boostao, direktan si i pristupačan prema ljudima, imaš sve više pratitelja koji kupuju i tvoje online tečajeve, zavođenja i raznih drugih tehnika. Čemu ih točno učiš? Da, pre svega taj video jeste jako boostovo, on je napravljen više marketinški, da privuče pažnju kako bi ljudi zapravo došli do drugog sadržaja koji je mnogo korisniji i mnogo dublji od toga, ali naravno i te stvari treba znati. Mnogi su mi poslali poruke koje im je to poprilično pomoglo u tom seksualnom smislu. Ono što ja zapravo učim muškarce je da nauče neke stvari, da promene neke uverenja, nauče neke vrednosti kako bi iznutra pre svega promijenili sebe, stekli samopouzdanje, postali jedna autentičnija osoba koja živi svoju svrhu, koja radi kvalitetne stvari u svom životu i samim tim se osjeća srećno, ispunjen sa sobom i kao takav je u mogućnosti da privuče kvalitetnije devojke u svoj život i da živi životni stil sa ženama kakav on želi. Neko će želeti da ima jednu devojku, neko će želeti da bude u ozbiljnoj vezi, neko će želeti brak, a neko će želeti da živi životni stil da je promeni puno žena. Tako da sve to podržamo koji god da su ciljevi. To je otprilike, kažemo, neka ideja s kojom sam krenuo sve to da radim. A znači, kako bi mogli to razdijeliti na neke dijelove? Mislim, ono, čemu ih učiš? Kako izaći van u klub i zavesti djevojku? Imati ludi seks? Kako lizati pičku na što bolje načina? Gledao sam komentare ispod tog videa, žene ti kao pišu: to Miloše, tako se liže pička, bravo. Ono, što, čemu ih točno, učiš? Dobio sam puno podršku od žena što tiče tog klipa, čak sam imao iskustvo, pošto taj klip je preko 300.000 pregleda, čak sam imao iskustvo, idem normalno u prodavnicu, vidim da me devojka gleda onako malo prodornije i posle mi kaže na koji način me zna, tako da taj klip mi je omogućio, kažemo, dosta zanimljivih stvari. Ono što, evo, ako pričamo recimo o stvarima koje učim, uzet ću primjer mog najnovijeg kursa koji sam napravio za muškarce, koji se zove Majstorstvo sa ženama. I on se sastoji iz 8 ključnih oblasti. Znači, jedna oblast je lični razvoj, gde učiš kako da budeš samopouzdana osoba koja je sigurna u sebe, koja nema strahove da priđe devojci,
da se izrazi kvalitetno, da prosto živi svoj život na jedan kvalitetan način koji je prosto osnova svega. Znači, lični razvoj ti treba i za posao, i za društvene krugove, i za devojke, prosto ti je samopouzdanje i lični razvoj neophodno za sve. Onda se uči praktična ženska psihologija, znači da razumemo žene na nekom dubljem nivou, tako da prosto više nemamo muke i ona pitanja zašto se devojke ponašaju ovako, da li ovo, da li ono, prosto da razumemo tu muško-žensku dinamiku na nekom dubljem nivou. Onda građenje privlačnosti privlačnog karaktera, osoba koja može priča lagano, da ne zabada, da zna da proširi priču, ne bude ćao, dakle šta radi, čim se baviš, koje si godište, pa da u komunikaciji umre i takve stvari. Privlačnost znači da znaš da izgradiš sebe kao kvalitetnog muškarca, onda se radi konekcija, emocionalna komunikacija i još gome od drugih stvari, neverbalna komunikacija, prepoznanje signala, govor tela, ženski signali, dodirivanje, gurenje stvari ka seksualnom, ono, kako lizati pičku među svim tim stvarima i još mnogo, mnogo drugih. Kreiranje životnog stila, održavanje veza i na kraju, naravno, online muvanje. Tako da, jako je široko, ima tu još puno stvari otprilike, to je ono najgodlje što mogu ti kažem, vezno za šta se otprilike sve uči. Da. Ovaj video o lizanju gotovo traje nekih 30 minuta. Imao si ti ono, zaista puno informacija koje si podijelio sa muškarcima. Baš jesi. Tako je, da. Ono što sam te htio pitat, znači kako si krenuo u sve to? Što te je natjeralo da počneš učiti? Je li to vlastiti neuspjeh sa ženama ili si jednostavno htio postati nešto kao NLP trener? Ne, nije. Prvo, ne bi ušao u priču sigurno da mi je išlo super sa ženama kada sam bio mlađi. I ne samo sa ženama, prosto sam u srednjoj školi sam nekako počeo lagano se razvijam, ali sam pre toga bio dosta nesiguran u sebe, bio sam anksiozan, nisam imao samopouzdanja, nisam znao nikako da pričam devici, nekako sam ostao već malo kasnim za drugarima, oni su već bili tu malo napredni od mene, ja nisam imao osjećaj, bio sam onako nesiguran u sebe, nisam mogao se izraziti na pravi način, nisam prosto, uvek sam bio onaj fini momak, onaj tip koji, ono duša od čoveka, bit će mi dobar drugar i taj neki fazon, ali kad god se pokušao nešto više, uvek sam bio u nekoj vrsti friend zone, kad sam trebao priđem, ono, devojci, srce mi lupa 300 na sat, znojim se, znači baš sam imao, kažemo, problema sa tim, socijalni život mi nije baš bio najsjajniji i prosto sam odlučio da se menjam, zato što sam vidio da to ne ide nigde, donao sam odluku i tako sam postepeno počeo da učim, da radim sebi od knjiga, drugih materijala, video snimaka koje sam mogu nađem skromnom sadržaju tada na netu, pošto tada je net bio dial-up internet, pa tako da sam više išao do biblioteke, pa sam kupao neke psihološke knjige, tada je bio govor tela aktuelan i još neke, tako kažem, slične. Prosto je bio sadržaj mnogo skromniji nego sada, a kasnije je to išlo već mnogo, mnogo jače i dublje. Znači, koliko radiš dugo na ovim tehnikama uopće da si došao do stadija da možeš učiti druge? Ja sam na sebi počeo da radim, 2005 sam donao odluku, još kao mlada će nešto promeniti, počnem dočekao novu godinu, da li kažem neki onako usamljen način, tu novu godinu, pa sam tu donao odluku, a 2007. sam već ušao nešto zbiljnije u lični razvoj, da sam uopšte ušao u svet ličnog razvoja preko knjige tih stvari. Onda 2009. sam saznao da postoji čitava zajednica u svetu koja pomaže momcima da budu uspešnija sa ženama, tako da sam tu krenuo čuvene knjige igra od Nila Strausa i tu sam, kažemo, saznao za postoji ceo svet. Zapravo krenuo sam od knjige Veštine zavođenja od misterija, pa sam onda tu drugu knjigu i onda sam tako ušao ceo taj svet, na kraju sam potražio na internetu ko je ta osoba, pa sam našao gomilu informacije i tako sam krenuo da učim, da se povezujem s ljudima i što je najvažnije, izlazio sam non stop, 4 puta nedeljno mi je bio minimum, znači da izlazim, da testiram te stvari, da učim gomilu neuspeha, gomilu frustracija. Da, kako se uči na najbolji način? Znači, čitaš doma i onda izlaziš van i u stvari isprobavaš po klubovima ili, ne znam, barovima. Da li to zaista funkcionira? Najbolji način je da imaš mentora, znači osobu koja ti može skratiti put. Jer ja sam gomilu stvari koje sam ja radio, sam radio pogrešno jer niko nije imao ko da ih pokaže. Okej. Neke stvari, neke uverenja dobiješ kao informaciju, ali ne da se zatrpaš teorijom, nego dobiješ nešto i odmah ideš u praksu, komuniciraš sa ljudima i vežbaš te stvari. Neke komunikacijne veštine ili neke socijalne vežbe, jer mi imamo neke socijalne vežbe koje ti pomažu da oslobodiš strah, jer strah se, da kažemo, mi često imamo strah koji je strah od pre 100 godina, kojom se nikad nismo obratili na kvalitetan način.
I ako ga izazovemo i pogodimo tačno gde treba, recimo strah od društvenog pritiska, šta će drugi ljudi misle, šta će drugi ljudi kažu, ako mu se obratimo pravi način i baš konkretnom akcijom, krenemo od malih stvari, pa ka sve težim, da dođemo tačke gde nas baš briga šta drugi ljudi misle, dolazimo u poziciju da smo mnogo druga i opuštenija osoba. I onda prosto ulazimo u neku sferu da se gradimo i da počinjemo da vežbamo, da primenjujemo te stvari. Znači, mnogo je važno primenjivati, ima ljudi koji čitaju mnogo materijala, koji svašta nešto pokušavaju, međutim, ostanu kući jer ne preuzmu potrebne korake. I to što sam napravio u kursu, napravio da ljudi ne skupljaju informacije sa raznih stvari, nego da imaju baš sve u jednom u 60 sati sadržaja. Malo obimnije, ali baš onako transformativno i što najvažnije, donosi rezultat. Kad sam to pravio, baš sam želao, kažem, želao sam da napravim nešto bi ja volao da me i neko mogu da pruži kada je bilo najpotrebnije i to je nešto bih ja volao da prenesem u budućnosti svom sinu kada budem nekada imao dete. Eto, to je otprilike, s to nekom ženi motivaciju sam napravio ovaj kurs posle 10 godina mog rada na sebi, posle iskustva kakva sam mogao da sanjam, ne samo sa ženama, nego ovako generalno u životu. Znači, kurs je fokusiran samo na muškarce? Pa jeste suštinski, s tim što realno ima tu mnogo stvari iz ličnog razvoja, tako da po mom mišljenju 50% tog kursa mogu da iskoriste i žene, znači za lične benefite. Znači ne mogu baš 100%, jer neke stvari su vrlo specifične, ali otprilike 50% kursa mogu da iskoriste žene, po mom mišljenju. Eto. Zato što je dosta neke stvari su univerzalne, vezano za muško-žensku dinamiku i za lični razvoj. Recimo, žene imaju problem sa samopouzdanjem, sa društvenim pritiskom, šta će drugi ljudi misle, stide se svoje seksualnosti kao i muškarci, te neke stvari mogu biti univerzalne i s toga mogu da izvuku neki benefit. A kakav profil muškaraca ti se najčešće javlja? Jesu to neki onako izgubljeni, splašeni dječaci koji izlaze iz puberteta? Jesu li to stariji ljudi, poslovni ljudi? Koji profil? Jako je zanimljivo da profil ljudi koji se javlja su uglavnom inteligentni momci, i za mnogi od njih, mnogi nikada ne bi ni rekli da on ima problem, zato što on može biti savršena socijalna osoba koja se druži i tako dalje, a gde radi na sebi, gde, da kažem, živi neki normalni prosječan život, samo prosto njegova seksualna strana nije kažemo, se izrazila na pravi način. Znači, to su ljudi koji su uglavnom, kažem, inteligentni ljudi koji se nimaju za lični razvoj, koji rade na sebi, ljudi najčešće između 22 i 40 godina su najčešće, kažemo, ljudi koji kupuju, kažemo, edukaciju od mene, naravno imaju i mlađe ljudi, imaju i starije ljude, to znaju nekada budu ljudi kod koji su, aj kažemo, socijalno anksiozni, to mogu biti ljudi koji da kažem, introverti, da, introverti, ali što je jako interesantno, imaš recimo ljude koji su imaju i para, a imaš i ljude koji su fitness treneri. Znači, ne, mnogi su recimo pokušali tako što misle da je potrebno imati neki, ne znam ja kakav fizički izgled, pa krenu od toga, znači idem teretana svaki dan i tako dalje, oni dobiju na kraju te fizički izgled, čak neki postanu i fitness treneri slično, ali ili su neki bili profi sportisti koji zapravo izgledaju vrhunski, a opet nemaju uspeha sa ženama. Recimo, ne, imaš ti ljude koji bio sportista ceo život i svi misle, on sigurno ima puno žena, svašta nešto, međutim, njegov životni stil nije takav, on izlazi mnogo po klubovima, ne kreće se trening svaki dan i nema gde da upozna devojke, ne voli recimo društvene mreže, ne voli ovo, ne voli ono i nije se razvio jer bio uvek posvećen dok su izlazili radnike stvari, on je bio posvećen sportu. Tako da sam imao ljude koji su bili profesionalni sportisti, što je jako zanimljivo, s kojima sam radio i individualno na terenu, znači da smo išli zajedno, prilazili devojkama i na licu mesta smo mogli da, a kažemo, promenimo neke obrasce. Eto, tako da, baš zavisi cina, tako da nikad ne znaš zapravo ko ti je, a kažemo, osoba. Međutim, ima jako puno ljudi koji su IT-evci. Zato što u srednjoj školi IT-evci, te neke tehničke struke, uglavnom nisu imali žene u svom okruženju, pa samim tim nisu u tom nekom periodu puberteta to razvili dovoljno. Na kompjuteru su ceo dan i nekako su postali po tom pitanju, a socijalni nisu dovoljno probili. Neki se probiju, neki ne. Znam kako, ja sam bio prvi elektrotehnička škola i znam kako to izgleda kad moraš sve sam da radiš, sve moraš sam da probiš. Nije ono da imaš kao drugara, pa preko tog drugara upoznaš neke drugarice i slično, to je mnogo manje izraženije, da kažemo, u takvim srednjim školama. Meni bar bilo. A znači, radiš i online, ali i na terenu. Kako izgleda rad na terenu? Tako je.
Tako, znači kurs to više snimljen, on je online. Izlazite zajedno van, znači pored njega si s njim, znači idete prema djevojkama. Kako izgleda to uletavanje, ta vježba na terenu? Ok, da, kurs je generalno online, taj kurs od 60 sati sadržaj, snimili smo koji bi uživo sad održan pred kraj prošle godine, a naravno bit će i ponovo uživo sad, za zavisne situacije, treba da situacija tamo da dozvolja da bude uživo, to će vidjeti, a što se tiče ovog uživo izgleda, tako što pre svega se nađem sa osobom, naravno imamo razgovore pre toga i slično, najbolje bi bilo da pre toga dobije neku osnovu, teorijsku osnovu, čisto da ima neku ideju, ne sad previše teorije i slično, nego samo neku malu osnovicu, a kad se vidimo uživo, tu teorija je minimalna, dakle nema teorije. Zašto nema teorije? Zato što mi je poenta kad se već vidim uživo, želim da ima što više realnog iskustva. I većina momaka sa kojima radim su momci koji već imaju neki uspeh i već imaju neke kvalitete, međutim ne znam da ih prikažu na kvalitetan način, zato što su paralisani strahom. I ako je takva situacija, prva stvar koju radimo, istražimo otprilike strahove, neki strahovi, kao što rekao, mogu biti stid, može biti društveni pritisak, to je šta će drugi ljudi misle, može biti strah od odbijanja, može biti gomila nekih drugih strahova i onda na osnovu toga odredimo neke socijalne vežbe. I znači mi uopšte nemamo cilj da smuvamo devojku u početku, nego imamo cilj da se ono slobodi, da se osjeća komfortno s tim da priča sa drugom devojkom. Mnogi momci recimo priđu devojci i ok, izdrže prvih par sekundi, devojka se nasmije, želi nastaviti komunikaciju, međutim on se uplaši i pobegne pre vremena. Zato što ne može da podnese tu seksualnu tenziju, ne može da podnese uopšte da je prišao nekoj osobi, da stoji ta neka devojka pored njega, jer mu je ta tenzija mu prejaka i on prosto pobegne. Nekad se dešava čak da kada se nađe devojka u istoj prostoriji gde on prosto se ne osjeća prijatno kada je žena, samo da postoji u toj prostoriji. Tako da u takvim situacijama se rade određene socijalne vežbe koje mu pomažu. Recimo ako pitanje društveni pritisak, gde se brine šta će drugi ljudi misle, onda mu daš socijalnu vežbu gde on lagano recimo tapše, ide šeta ulicom i tapše, gde se lagano ljudi okreću, jer njegov mozak dobije iskustvo, hej vidi ja sam u centru pažnje i dešava se nešto po tom pitanju, ono što će ga se plaši zapravo, šta će drugi pomisle i zapravo ide sve u redu. Jedna stvar kad ti kažeš mozgu je sve u redu, bezbedan si, preživjet ćeš i tako dalje, druga stvar kad mu daš realan dokaz da si ti to stvarno uradio i zapravo dobiješ informaciju preživeo sam, sve ok, nisam umro. I onda lagano pojačavaš te stvari dok recimo ne dođe do tačke da može da legne po sred ulice 2 minuta, da ljudi prolaze pored njega. I otprilike, znači idete toliko daleko, probijaš, znači ono, kažeš poleži tu i tu budi sad 2 minute. Ono. Ali postepeno. Jasno, znači, jasno. Koje, od malih stvari, kad probijemo te neke gomile tih nekih strahova, onda mu prilazak ženi bude najobičniji, jer on pobedi strah šta će drugi ljudi misli. To mnogi ljudi ograničava da priče. E kad pobedi gomilu tih nekih strahova, naravno sve se dogovara sa klijentom kako želiš da radiš. Ako ne želi tako da radi, ima i nekih blažih varijanti, možda direktno prilazi devojkama, pa postepeno pita za informaciju, pa pomalo se pojača komunikacija. Znači nije obavezno, mi možemo pomoći, hoćeš brže, intenzivnije ili hoćeš onako postepenije. Mm-hmm. E, onda u nekim momentima, kako se oslobodi strah, onda već krećemo da radimo na veštini. Jer ako ti radiš na veštini, a parališete strah, ne može tvoja veština da dođe do izražaja, tako? I onda tu kreću komunikacijne veštine, kako da on zapravo proširi priču, ne bude, čao, šta radiš, dakle si, koje si godišnje, čime se baviš i da tu komunikacija umre, nego da, kako da vidimo da što brže prikaže svoj karakter, ali je poenta da on to postane, znači da nauči da bude spontan, da može da lagano priča, da ima osjećaj kao da se razvezao, kao da priča 100 godina. Mnogim momcima se dešava u početku, recimo imaju komunikaciju koja je tesna i ne ide dobro, a onda u nekom trenutku, ako se zapričaju s tom devojkom, opuste se, komunikacija se razveže i pričaju vrlo lagano. Tako da mnogim momcima treba samo da prebrode tih prvih 5 minuta. A kada to prebrode, komunikacija im ide mnogo lagano i tečnije. Takvim momcima, recimo, samo da se oslobode tog straha, oni već uđu. Znaš na situaciju, u početku ti možda ne ide lagano kad prilaziš, ali u nekom momentu kad priđeš nekoliko devojaka ili se opustiš iz nekog razloga, zbog društva, da zbog alkohola, čega odjednom imaš milion tema, znaš čemu da pričaš. To uglavnom znači da te parališe strah. A kasnije naravno strukturiramo malo, kažem vidi ovo bi ti bilo pametno ovaj smer. Ne u smislu sa neke mega precizne tehnike, imamo neke tehnike s kojima radimo, znači i tako dalje, a se trudimo da on to postane, ne da se oslanja tehnike i te neke stvari, nego da on zaista bude ta osoba, da zna da prikaže sebe na kvalitetan način i kako da
kako da kažemo napredi sebe da mu to ide prirodno i lagano, da ne mora da razmišlja taj previše. Tako da ovo je jako spontan pristup. Ljudi kažu ovo što ti radiš nije spontano, baš suprotno. Oni koji previše razmišlja, on nije spontan. A kad mu vedeš u stanje da se oslobodi straha, da on zaista može da to radi nije na opušteni lagan način, on postaje spontan, zato što postaje kreativniji, kreće se zeza. Mnogi momci ne znaju da se zezaju, znači oni ne znaju da uživaju. On umjesto da priđe devojci, on razmišlja kako da zabavim nju. Umjesto da razmišlja kako da zabavim sebe dok sam u interakciji sa njom. To je velika razlika, jer ako ti zabavljaš sebe, ako je tebi lepo, osjećaš se opušten u svojoj koži. Naravno da će i devojci biti zanimljivije, nego kad si opterećen, ono, kako ću dobiti reakciju sa od nje, da li je u redu, da li nije u redu i tako dalje, i tako dalje. Ima tu gomila stvari koje može da se reši time. Tako da, rad je poprilično dubok jer ja sam dosta završavao i kurseve, razne kurseve, među kojima je NLP trenerski. Išao na gomilu psiholoških radionica, kažem, 10 godina sam u svijetu ličnog razvoja. Išao sam i na Tajland, to je bilo posljednje iskustvo koje sam sad, brutalna edukacija, sexual killer practitioner. Da, pratio sam te na Instagramu, pričat ćeš mi o tome i to u detalje. Vaš. Vidio sam storije i ono, vidio sam da si živio lud život u tom periodu. Mislim, lud ovaj, nikako prosječan u svakom slučaju. Ono što sam te htio pitati je, Da li taj kurs i taj rad kasnije daje nekakve opipljive rezultate u postotku? Jel uspiješ sa svima doći do rezultata? I što je krajnji cilj? Nekoga poševit ili, ili jednostavno napravi da se muškarac bolje osjeća i da to može napraviti i drugi, i treći, i četvrti put i jednostavno se služi tom vještinom? Cilj je ovaj drugi, znači da ti postaneš osoba koje može sebi da priušti ono što želi u ljubavnom smislu. E sad, šta ti želiš, to je već na tebi. Ja mogu ti pomogne da ti dam alate. Da li radi, znači ne radi sve za svakoga, to mogu odmah da potpišem, znači ne postoji magična pilula. Ono kad mi ljudi pitaju da ti meni garantuješ uspeh, ja mu kažem, ajde se ti ja dogovorimo. Da li ti meni možda garantuješ da ćeš raditi svaki dan ono što ti ja budem rekao? Ako ti meni možda budeš garantuješ da ćeš vežbati na tim stvarima svaki dan i potruditi se da usvojiš maksimalno te neke nove stvari, nove brase ponašanja, što nije lako jer mi smo zaglavljeni 30 godina nazad na stari način razmišljenja. Ako ti mi možda garantiš da ćeš uporno i vredno svaki dan, narednih mjesec dana, dva mjeseca, tri mjeseca, šest mjeseci, godinu dana raditi na tome, ja mogu ti garantiti rezultate. Zato što ove stvari su uzete od različitih pristupa, i od direktnog, indirektnog, poludirektnog, od raznih, kažemo, edukatora u svetu. I neke stvari sam naravno i ja otkrio jer sam ja imao puno iskustva za sebe, jer sam ja bio non stop, znači na terenu, non stop sam izlazio, non stop sam radio, non stop sam vežbao. I šta je poenta? Potrudio sam se da kurs sadrži ono što je zajedničko svima. A kažemo i da im postoji neka srž koja je svima zajednička, to je srž koja jednostavno je osnova svega, a ostale stvari. Ja ponudim ljudima imaš otprilike ovo, imaš ovo, imaš ovo, klopi u svoju ličnost. Ali postoji neka srž koja je prosto zajednička svima i ta srž je manje više zajednička svim muškarcima koji su uspješni sa ženama. I to sam također i primetio jer sam kroz ovo čime se bavim se razgovarao sa ljudima koji su prirodno uspješni sa ženama, koji ne znaju to da objasne, ne znaju da prenesu jer nisu počeli od nule kao što ja počeo pa lagano se gradili, nego su jednostavno se rodili, pokupili nesvesno od oca, od strica, od nekih tako uzora. I prosto im je išli i spontano se gradili kroz život. Ne mogu ti daju adekvatan savjet, ne znaju kako da ti to prenesu. I zato je potrebno da bi ti neko to preneo, potrebno je neko kome nije išlo najbolje, pa se postepeno gradio i došao do tačke da može da se pre svega omogući sebi neke stvari, a i drugima. Pogotovo rad sa drugima. Primetio sam da sad imam preko 600 klijenata sa kojima sam radio, sam primetio gomilu istih obrazaca i onda sam testirao gomilu stvari koje na njima, šta zapravo njima donosi rezultate, da li ti ovo donosi rezultate, da li ti ovo donosi rezultate, i onda sam naravno optimizao svoj rad tako da za buduće klijente bude još brži, još efikasniji. I ovaj kurs koji sam sastavio je bukvalno nastao baš iz toga da sam pokupio sve te stvari šta mislim da bi zaista želeo da stavim sve na jedno mesto. I taj kurs sam nazvao Majstorstvo sa ženama zato što je baš tako namijenjen. Od nekog ko nema uspeha sa ženama dođe do tačke gde je nadprosečan. Znači ne želim prosečne ljude koji žele da uče, da rade o sebi, momci koji mi daju meni poverenje, ja želim da ti momci budu nadprosečni. Kad kažem nadprosečni, ne mora to znači da bude neki Don Juan i slično, ali želi da nadprosečno razume stvari i da to iskoristi za ono što on želi.
Da li to žele, uglavnom većina ljudi želi da ima, da kažemo, prosto ljubavni život gde može da ima onako normalno izlazi, normalno pozna devojku, normalno dešavaju stvari. Ponekad ima nešto otvorenije, ali uglavnom većina njih želi da kad nađe neku devojku s kojom zaista leži, kojom zaista odgovara, da može da izgradi nešto zbiljnije i dublje. I mislim da je tu suština svega toga. Što si primijetio, koje su najčešće blokade kod muškaraca, pogotovo ovdje na našim prostorima, jer sa njima radiš? Što ih najviše koči da priđu ženama? Strah, sram, osjećaj manje vrijednosti? Sve te stvari koje si rekao definitivno jesu strah među ljudima. Ako bi morao da izvojim neke stvari, te broj 1 je strah od prilaska, broj 2 je recimo friend zona, znači drugarstvo. Većito je odobrica, svi ga onako vole, duša, iskorišćavaju ga, a on je tako fin i tako dalje, ali većito bude drugar i onda to su nekako momci koji čak i ako ustupu neki odnos nekako osete da ih devojka ne poštuje toliko na način koji bi oni zaslužuju. Često se ima jako pogrešnih stavova i uverenja kad je u pitanju seks i seksualnost. Mnogi misle u fazonu ako ti otvoreno i jasno pokažeš svoju nameru, da to zapravo vređa devojku. To je recimo neka stvar koja često, kažem, se dešava među momcima, zapravo ti sami ti što si autentičan, sami ti što iskazuješ svoju nameru, ali na jedan način ti pošliš devojku. Znači, poštovanje samim tim što si ti otvoren, iskren, ne siluješ devojku, znači ne radiš ništa protiv njene volje, a si autentičan sa tim da flertuješ, da pokažeš svoju otvorenu i direktnu nameru, jer ti ne želiš da budeš druga sa njom, ti želiš da budeš nešto više sa njom, tako da ako se izraziš autentično i sa onim stvarima koje želiš, ti zapravo si vrlo fair prema toj devojci. Ona zna šta potencijalno ti očekuješ na neki način i sa intimnostno u toga može se ona postavi. I tako da biti seksualan zapravo znači neki način poštovanje, jer zamisli ako ti svidiš devojci, to ljudi često imaju te probleme. Ti se svidiš devojci i ti recimo ne preozmeš stvari koje zbližavaju, znači ne dodirneš je, ne flertuješ, ne provociraš seksualno itd. Šta se dogodi? Posle nekog vremena prosto se desi da se raziđete i ne bude ništa više. I kako se ta devojka osjeća? Osjeća se loše, zato što ona tebe želi, znači ona želi bude poželjna. I ako ti nju to ne daš u tom trenutku, a i ti isto želiš, pa ti nju ne poštuješ. Znači ti ne poštuješ ni sebe, ni nju, zato što nisi imao hrabrosti da uradiš pravo i adekvatno. I sve pada u vodu, ako doma ne, drkica. Sve pada u vodu. Pornhub. Pornhub. Reci mi, gledajući tvoje videe, shvatio sam da nisi šovinist, da u stvari jako voliš žene, ali pick-up artist sam po sebi nosi jednu stigmu, jer je glavni cilj u stvari kao iskoristiti ženu za seks. Je li ta stigma s pravom? Pazi, pick-up artist generalno je nastao kao community ličnog razvoja i tako dalje. I samim tim ne bi baš rekao da je potpuno sa pravom. Opet imaš to neke pravce, imaš pravce koji idu previše u jednom smeru, neki u drugom smeru. Ja zaista mislim da je to, da kažemo, neka vrsta ličnog razvoja sa fokusom na muško-ženske odnose. Ono što je pick-up ranije bio, baš ono 90. godina, tu jeste bilo, kažemo, malo previše robotizovano u smislu ono rutine, to zove canned materials, znači da imaš neke, kažemo, određene materijale, treba kažeš baš ovo, pa baš u ovom trenutku ovo i tako dalje, tako dalje. Tako da suštinski više izgleda to zavođenje kao neka vrsta predstave, a ne iskazivanje svoje ličnosti. I u tom kontekstu mislim da Datle malo pokupio negativnu reputaciju, nažalost, ali generalno je to, kažemo, velika, kažemo, škola ličnog razvoja za muškarce da postanu osobe koje prirodno priloče kvalitetnije devojke svoj život. I samim tim i oni dožive neku evoluciju gde se i zaista razvijalo više u tom nekom smeru. Da taj stari pristup se vrlo, vrlo redko koja škola, kažemo, se i dalje drže tog nekog pristupa. Ovdje kod nas na Balkanu i dalje vas nema jako puno, i dalje nema takvih tečajeva, škola, trenera. Kad kažeš nekom pick-up artist, neko koji je stariji, uglavnom nema blage veze što je to pick-up artist. Kako te prihvaćaju ljudi na Balkanu kad im kažeš da se baviš upravo tim čim se baviš? Zavisi kako ko. Znači, kada si ekstrem u nečemu ili te ljudi dožive u fazonu katastrofa, prozivaju te na sve strane, tako da sam istrpeo poprilično, kažem, pritisak sa svih strana, ali zapravo sam se i probio kasnije da sam došao do
svoje ciljne grupe publike koja me zaista razume i podržava na pravi način i koja zna da vrednuje moj sadržaj. I znači, tako da nisam, u početku je bilo baš nezgodno, zato što to je bilo potpuno novo u Srbiji i niko živ to nije lako mogao da prihvati. I, jer je bilo novo, šta je ovo? E, kasnije, kako sam se razvio i kako sam počeo, kažem, da napredujem, onda sam sve više i više imao sve jaču i jaču zajednicu koja zapravo me vrlo jako podržavala i samim tim dobijam gomilu, kažemo, fantastičnih poruka da sam video, čak i ljudi koji su gledali besplatne materijale sa mog društvena dinamika USZ YouTube kanala, da su poprilično napredovali i da mi se zahvaljuju na tim nekim stvarima. A pogotovo ljudi koji kasnije sa kojima sam lično radio i sa kojima sam, koji su prošli kurseve, individualni rad i tako dalje, tako dalje. Tako da, definitivno vršim uticaj i kad imam neke teške momente, kad imam osjećaj, bukvalno su svi protiv tebe, da te ne razumiju slično, onda se uvek setim ovih ljudi sa koji zapravo zaista, koji zaista doprinosi. Ja bi bilo jako sebično s moje strane da stane tako nešto, da više to ne radim, zato što bi uskratio mnogi ljudi informaciju koja im može biti jako, jako bitna. I nebitno je da ako te njih 1000 mrzi u ovom trenutku, ako imaš jednu osobu koja može da se promeni, da uopšte ima, dobije veru, ideju da postoji nešto bolje, nešto drugačije od onoga što je on mislio za sebe, to je već za me dovoljno da nastavim da radi na pravi način. Jer znam koliko bi to meni bilo bitno i koliko je meni to tada nekada bilo bitno kada mi je bilo najpotrebnije. Tako da s tim stavom nekim idem i ovaj nastavljam da guram puno para. Znači, ne smiješ stati jer ako staneš, uskratit ćeš seks mnogima. Od prilike. Vjerujem da imaš i puno hejtera i ljudi koji te gledaju kao šarlatana, zato što uz seks govoriš i o emocijama, o duhovnosti, ipak smo ovdje u malo još ono zatucanom društvu. Jeste, pazi, jeste moj nastup bio provokativniji, malo je bio svesno, ja kažem, bio provokativniji, gde nije još bio najidealniji, nisam nastup u javnosti, pogotovo preko Instagram storija, i samim tim onda sam dobio tako nešto, zato što nisam tu prikazivao ljudima dovoljnu dubinu svega toga. A s druge strane, to mi je omogućilo, pošto se to širilo po društvenim mrežama, pogotovo ovih hejterskih, je omogućilo da dobijem informaciju, to je svest o brendu, svest o mom postojanju, tako da sam zapravo koristio to, realno namjerno sam koristio nekom trenutku kako bi zapravo ljudi došli da zainteresuju se, čisto vide šta je to i onda ona prava osoba će uvijek ostati. Tako sam ja zapravo i koristio taj moment i onda razumijem zašto ljudi tako govore, jer sam ja sam neki način kreirao takvu atmosferu u svemu tome. Ali da, pričam. Jesu hejteri muški ili žene? Jel te žene napadaju? Što one kažu na tvoju filozofiju? Jer ipak ti učiš muškarce kako doći do žena. Generalno imam hejtera i sa jedne i sa druge strane. I to je apsolutno ok. Znači, svako od nas ne možemo se svima dopasti. Jednostavno, ja ne mogu svakom se dopadne. Ja mogu prosto da iskažem svoj lik i delo i nekome ćeš se kao takav vrlo dopasti, nekom se uopšte neće dopasti. Ja sam postao apsolutno ok s tim. U početku mi to nije bilo svejedno, ali kasnije, kako sam to razumeo, to je prosto put ka nekom napretku. Tako bar ja to vidim. Reci mi, je li imaš neki recept, znam da nije individualno, ali neki recept za muškarce kojim sada možeš dati kao, znači, teaser? Što je najbitnije za osvojiti ženu, po tebi? Ako bi morao da biram jedan jedini kvalitet, evo, jedan jedini kvalitet koji bi ja želio da muškarcima, generalno ljudima, ovo važi i za žene manje više, a to je broj jedan, da apsolutno živiš svoju svrhu. Znači živjeti svoju svrhu, kako ja to vidim? To znači da osoba koja živi svoju svrhu je samopouzdana osoba koja ako smatra nešto ispravno u životu ima goruću strast ka nečemu. Znači goruću strast ka nečemu, ima ambiciju, lider si svog života, vodiš sebe. Vodiš sebe na jedan kvalitetan način gde ti upravljaš svojim životom, ne prebacaš odgovornost na drugim, ovo je kriv za ovo, ovo je kriv za ovo, ovo je kriv za ovo. Ne, ti si odgovoran zašto si kreirao takav život kakav si kreirao. Sajim ti kad preuzmeš odgovornost, imaš ambicije, imaš ciljeve, budiš se srećan što jedno čekaš da težiš nečemu. Kada se takva energija osjeća u tebi i kad već živiš, kažemo, svoj život, u smislu lider si svog života na jedan kvalitetan način, gde radiš stvari koje ti voliš, koje te prijaju, odrekneš se stvari koje ti ne prijaju, otkloniš taj negativni uticaj, e tada si na pravom putu.
Zato što s tom energijom, ta pokretačka energija, liderska energija, voditi sebe, znači da devojke žele te prate. Ukoliko ne možeš da vodiš sebe, devojke se neće ostati sigurno pored tebe, jer neće moći ti vere, neće moći da se nasloni. Neće moći da kaže, čekaj, ako ti ne možeš da vodiš sebe, kako ću ja moći ti verujem da se pusti? O tako? Mm-hmm. Tako da, devojka generalno, sad naravno imamo različitih devojaka, ali generalno u ženskoj prirodi je najčešće, ne u smislu da neko je da nađe nekoga ko jako dobro vodi sebe, da se ona neki način nakači na to, da ona ima svoj život, da ona postakne svoje potencijale, a da takođe postakne muškarca da on još više razvije sebe u nekoj zdravoj vezi. Mm-hmm. Tako da devojka generalno voli kada muškarac ima svoju svrhu, svoju strast, šta god to bilo. Bukvalno, ako neko ima goruću strast prema tome da vozi bicikle, i nekom se to možda zvuči glupo, pa ja vozim biciklu, to je ono što zaista volim. Ne, ako to što ti voliš i zaista uživaš u tome, i napravi si svoj život da ti je tebi to mnogo dobro u životu, to je tvoja strast. I treba da živiš svoju strast. I tu strast koju imaš pre svega prema životu, treba devojka da osjeti s kojom komuniciraš. Mm-hmm. I u sve to naravno dolazi samopouzdanje. Zašto dolazi samopouzdanje? Jer svaki put kad uradiš nešto što tebi prijat, nešto što je tebi dobro, ti imaš plus. Svaki put kad ne ispoštuješ sebe, ti imaš minus. I šta se dešava? Što više skupljaš pluseva, naravno da ćeš se bruditi srećni, naravno ćeš imati više energije. Što više skupljaš minusa, taj minus može biti običan minus. Recimo, volao bi da uzem onu stolicu tamo od onog čoveka, da sednemo na stroj, ali glupo mi da ga pitam. Ako nisi ispoštovao sebe u tom trenutku, ti si već dao sebi neki način minus. I samim tim ne živiš potpuno svog lidera, svog života koji radi autentično šta misliš, šta želiš, šta osjećaš. Ono što misliš, ono što osjećaš, ono što želiš je isto ono što ispoljavaš u spoljnom svetu. Dakle, jednostavno si autentična osoba koja živi, ja kažemo, onako moćno svoju životnu svrhu. Eto, prilike, to je onaj jedan kvalitet koji bi ja rekao da je broj jedan kvalitet. Znači, mi naravno nisu... kursu radimo detaljno, da. Znači, to nisu niti izgled, niti novac, niti skupi auti. Znači, gledao sam jedan tvoj video, nešto si govorio o kriminalcima. Aha. Pa ako pogledamo cijelu ovu našu balkansku glazbenu scenu, većina tih muškaraca se u stvari fura na nekakve kvazi kriminalce. Zašto je to tako? Žene podsvjesno vole muškarce koji su kao spremni uzeti stvar u svoje ruke, pa makar to bilo i kontra zakona. Jesam li u pravu? Otprilike da. Vidi, kriminalac je osoba koja suštinski je osoba koja ne ferma živo silu društvenih prilika. Ako on smatra nešto ispravno, on vera tako, on će samo to da uradi. On je lider na neki način. Kakav god lider, možda ne vodi možda sad neke stvari u najsjajnijem smeru i najkvalitetnijem smeru, ali neki način lider, imate neku mušku oštru energiju i ima svoj stav na neki način. Mm. I s druge strane, spreman za svoju braću, za ljude koji su mi jako bliski, spreman da pogine, kao i za devojku s kojom se zbliži. Co bi pjeva o tome cijelo vrijeme? Da. I samim tim, pazi, mi ne moramo budemo kriminalci. Mi ne moramo budemo kriminalci, ali mi ako imamo te kvalitete, znači mi možemo da budemo osoba koja živi svoj život, koja generalno ima osjećaj za druge ljude, kvalitetno okruženje, i koji ima svoj stava da nismo kriminalci, znači mi ne moramo budemo to. Što tiče novca i tih stvari. Da. I ono što tiče novca i fizičkog izgleda. Fizički izgled predstavlja nešto, ok, izgledaš super. I potencijalno toliko devojke predstavlja nešto strava u početku. I neki način fizički izgled predstavlja snagu, moć, sigurnost, energiju, dominaciju itd. itd. Međutim, ako devojka krene komunicira sa tobom i ti te kvalitete nemaš, iako izgledaš ekstra i dobiješ početnu reakciju, čim ona osjeti te kvalitete nemaš, njena privlačnost automatski pada. Jer ona samo vezuje taj fizički izgled za to. A kada osjeti da ti to nemaš, bukvalno pada. Čak nekim momcima koji izgledaju jako dobro, nekada može biti teže. Zašto? Zato što, mislim, zvuči suludo sada što ću reći, ali devojke neće toliko da im pomognu. Zato što on izgleda dobro i ona očekuje da već muževan, i se tako predstavlja. Znači on već očekuje muževan koji ima hrabrost, koji ima samopouzdanje. I on tako deluje na prvu loptu. I samim tim devojka neće njemu da pomogne jer ona očekuje njega, on ako to već znao će da mi priđe, jednostavno ako želi, to je to. Mm-hmm. A devojka nekada ako ostaje neko nesiguran, a recimo dopadne se u nekom momentu, nekada hoće da mu pomognu malo. Tako da nekad se dešava da zgodni momci imaju više problema nego, ne kažem da je to uvijek slučaj, ali prosto eto, neko možda može se pronaći. Što se tiče novca,
jeste, kažemo, stvar koja nam služi da preživimo u svetu i jeste bitna i tako dalje i tako dalje. Međutim, ne radi se o novcu, nego kvalitetu života. Novac jeste stvar koja utiče na kvalitet života. Ali, ako ti imaš isključivo novac, a devojka pored tebe nema dobar kvalitet života, onda nisi njoj privlačan muškarac. Šta to znači? Zamisli recimo da ona provodi vreme s nekim koji ima para, ali koji stalno je vređa, koji se ponaša bahato prema njoj, koji jednostavno, ja kažem, osjeća se kao u zatvoru ili prosto, kažem, nema seksu energiju ili smore, ne obraća dovoljno pažnju nju. Znači, to ne znači kvalitet života za nju. Ona možda ima novac pored njega, neki način se osjeća materijalno obezbeđeno, ali s druge strane se osjeća nesrećno, kreće da trune, ili tako? S druge strane, možeš imati momka koji živi zanimljiv životni stil, koji kažemo, živi atraktivan životni stil, ima puno kvalitetnih ljudi, ima neke, da kažemo, dobre emocije, putuju često, onako sa nekim skromnim budžetom, jednostavno žive nekako zajedno srećni život. Tako da, sa tim muškarcem će potencijalno toj devojci biti kvalitetni život. Naravno, ako bi taj muškarac imao još puno novca, pa da ima sve, to onda potpuno je ono, kažemo, ubosi premiju, znači ubosi lutri. Ali je poenta, znači ne radi se o novcu, nego o kvalitetu života koju devojka može da ima pored tebe. Kvalitet života nekada mogu biti samo dobre emocije koje ona osjeća u tom trenutku pored tebe. To unapređuje samim tim po sebi kvalitet života na neki način. Ako se ne osjeća, sve, većina devojaka radi stvari na osnovu toga kako se osjeća pored nekog. Devojke koje imaju materijalnije vrednosti su devojke koje, ok, će, a kažemo, gomilu stvari će istrpeti i neće osjeti srećno da bi zapravo dobila tu neku materijalnu stranu, ali često ni oni nisu baš... Zovemo ih sponzoruše, tako je. Sponzoruše, koje prosto često nisu ni oni sreći. Imaš li devojke koje imaju materijalne vrednosti, koje usput traže neko ko takođe ima materijalne vrednosti, ali ima i ove druge stvari. Tako da, to kažemo, dosta stvari zavisi. Ali opet problem je, ako se považeš sa devojkom zbog novca, šta će desiti kada recimo što neki teški period ili tako nešto, da li će ona tad biti uz tebe tu? Razumeš, znači oko čega se povezete, ono oko čega se povežete s devojkom, to je ono zbog čega gradite kasniji odnos. Tako da je vole sa poveženostom energije, ličnosti i slično, da je novac nije uključen. U seksu nema novca, seks je naložen si, goriš, želiš da se jebeš i to je to. Čak i sa ženske strane važi, ona ako je napaljena, ako ona naložena u tom trenutku, ona će želiti da ima seks. I to je kraj priče. I zato žene imaju nešto što se zove dupli standard, imaju nešto da je lover i provider. Znači, laver je osoba koja je pali, kod koga ne očekuje ništa. Ne očekuje ništa materijalno, jednostavno se pali na njega, želi nešto više s njim, prosto pička je vlažna, želi odmah da se kresne s njim, zato što je taj muškarac sviđa i loži je, seksualnom smislu. I od njega ne očekuje novac, ne očekuje da kupuje, ne znam šta, jednostavno, to je to. Provider je tip muškaraca koji zapravo, kažemo, nema tu stranu lavera, nego jednostavno isključivo je provider u smislu da je kupuje stvari, tu je za nju podrška i slično, ali to je tip osobe na koga se devojka ne loži seksualno. I šta se dešava? Devojke provode vreme pored provajdera, provode vreme pored takve osobe i zapravo ga iskorišćavaju. I čim se on malo odalji, iz nekog razloga on će njemu ponos i javije, desi ti štima i tako dalje, a čim on želi nešto više, bude blizu, ona ga zadrža distanciju. Takva osoba nije odgovara za život zato što je on suštinski besplatan resurs. On ne vrede dovoljno sebe i daje previše sebi, daje sebe na jedan pogrešan način, da kažemo, njoj i na kraju ne dobije ono što želi. Znači, provider je onaj koji suštinski nema tu seksualnu stranu kod sebe sa devojkom, a isključivo se bavi novcem. A muškarac koji ima obe strane, s jedne strane kvalitetan muškarac za odnose, za veze, može bude uz nju, i tako da, znači, provider se ne misli na novac, misli se generalno na sve, znači, neko može biti provider preko novca, može biti provider preko emocija, može biti provider kao podrška, i tako dalje, i tako dalje. I ako neko ima obe strane, znači, obe strane razvije, znači, da si ti s jedne strane laver koji zna da napali, zna s njom da dovede, da drži do ludilo orgazma, da bude provokativan, da ima svoju seksualnu stranu jako dobro razvijenu, a s druge strane može da bude sjajna podrška, sjajan prijatelj kada treba, ti si jedan muškarac u balansu. Ali treba biti svestan zapravo koje se dinamici nalazimo. Tako da imaš merdevine jedne i druge. Imaš merdevine, da kažemo, provajdera, gde ti što više trudiš, ti se penješ i postaješ sve bolji i bolji drugar. Ali je problem u tome što si na kraju najbolji drugar na svetu, ti postaješ kao rođeni brat,
ali nisi seksualan. Znači, ti si, onako bi imala seks sa tobom, ti bi bio rođeni brat. A imamo druge merdevine, gde kažemo, su merdevine za lavera, to je za ljubavnika. I sad, ako si na pogrešnim merdevinama, ti možeš da se trudiš koliko hoćeš. Na pogrešan način se trudiš, gubiš vreme. Nego bolje nekada da budeš laver na lupama od 1 do 10 da budeš trojka, nego da budeš desetka na provider strani, a kod devojke koja se tebi sviđa. Jer čak i ako si laver trojka, ona može ti ili te vidi seksualno, pa čak u nekoj situaciji ima, ako nemam s kim da se vidim, pa ajde s njim, pa onda se nešto potencijalno možda desi. Razumeš šta mislim? Razumijem. Tako da, imaš ove strane negde u balansu. Reci mi, čini mi se da muškarci i dalje ne razumiju onako većinski da žene sve ove odluke donose preko emocija. Koja je znači, osnovna razlika u seksualnom razmišljanju između muškaraca i žena? Koja je osnovna razlika? Da. Drago mi se gleda ove stvari koje kanali sve to. Osnovna razlika je pre svega to što mi muškarci smo po prirodi logička bića, znači mi razmišljamo logički, žene su po prirodi emocionalna bića, dakle one sve donose na osnovu toga isključivo kako se osjećaju. A u tom smislu, kad je seks u pitanju, imamo svako živo biće ima potrebu da će da preživi, da se razmnoži. E sad, šta je poenta? Što mi kod devojke, vi kad vidimo devojku, mi biološki već reagujemo, zato što ima dobre sise, ima dobro telo, dobro dupe, izgleda strava i nama se već diže, hoćemo da jebemo, kraj priče. Znači, da. To je za nas gotovo. Što se tiče sa njihove strane, ona biološki gledano treba da, kad je seks u pitanju, ona će zatrudniti s nekim, pričamo biologiji kada ne postoji kondoma i tako dalje, dobije dete s nekim i ono to dete mora da nosi, ne znam, 9 meseci, posle mora ga čuva i tako dalje i tako dalje. Znači, za nju je generalno seks na biološkom nivou mnogo veća investicija. Tako da ona želi zapravo da dobre gene s kojima bi zapravo žela kasnije da širi potomstvo, jer tako vrsta opstaje, bla, bla, bla i tako dalje i tako dalje. Tako da ona suštinski često treba malo više vremena da proceni zapravo da li si ti muškarac koji ima određene kvalitete. I zato će žene često nekada da te testiraju, nekada će te provociraju, da te čačkaju, da vide da li ćeš ti pasti, da li ćeš izgubiti samopouzdanje. Da li si zapravo za ono što se predstavljaš, jer ti se predstavljaš jedan način, ono bude super, da vidimo, bam, daj da te bocne malo da vidim da li si ti ono za što se predstavljaš. Jer ako nisi za ono za što se predstavljaš, aha, znači ovo ipak nije pravi muškara za mene, znači ovi geni nisu dobri da ja imam te gene da ih nosim u sebi neki način. Tako da žena suštinski, nekada žene su, mi smo kao dugme, on off, napalimo se, izgasimo se, a žene su više kao potenciometar. Znači one se polako okreće se, pa se lagano pale i na kraju kada dođu do onog kraja, one su još naloženije i kada dođu do nekog odnosa i veze, devojke često hoće da budu još seksualnije, znači da imaju seks često i više nego muškarci. Tako da one su više kao potenciometar, mi smo kao dugme, upalim se, izgasim se i to je to. Tako mi najčešće funkcioniše. Što kažeš na monogamiju, obzirom da se baviš upravo ovim? Ok, ja lično nisam monogaman, to su neka moje uverenja, to ne želim svoje uverenje da namećem drugima, tako drugi moraju da rade. Jer očigledno, način koji ja živim je uveliko poligaman, čak sam na Tajlandu živio u jednoj poli zajednici sa dve devojke, smo imali, onako, kažemo, sam tu bio s njih dve, plus je bila ta cijela, kažemo, zajednica, taj cijel community gde je bilo nas više ljudi gde smo imali, da kažemo, smo bili goli, imali smo odnose i tako dalje, tako da je generalno definitivno nisam monogaman što se toga tiče. Po mom ličnom mišljenju i po istraživanjima, kažemo, psihologa i drugih stvari, ljudi po prirodi dominantno nisu monogama bića. Znači, biološki gledano muškarac ima spermu i on tu spermu treba proširi na što više mesta. Biološki gledano, žene imaju jajnu ćeliju i one su plodne svega 3 do 5 dana mesečno. I to su onih 3 do 5 dana mesečno gde žene intenzivno odjednom im se prvo probudi neka želja za seksom nenormalno. To je otprilike neka sredina ciklusa. I tada otprilike im prija neka, onako kažemo, malo jače, jači muškarac u tom smislu da se zadovolji seksualnu potrebu. Tako da monogamija može da funkcioniše, daleko toga ne može, ali mislim da negde biološki imamo pogotovo kao muškarci imamo tu potrebu da širimo naše gene na više, kažemo, mesta i da prosto imamo više partnera. Tako da
Žele takođe to mogu da urade, samo uglavnom kod njih to funkcioniše, ako rade uglavnom drugačiji neki način, drugačijih razloga. Tako da, moj stav je da nismo generalno monogami, živjeli smo nekada u zajednicama, plemenima do 50 ljudi gde su uglavnom bili poligani odnosi i tvrdi se, danas se misli, veruje se da je 2/3 društva zapravo poligama, što je jako interesantno. Monogamija da bi uspela, naravno, biologija je samo jedan nivo, mi imamo 3 nivoa, mi imamo biološki nivo, imamo nesvesni nivo, to su vrednosti, uverenja i obrasci koje smo pokupili kroz život, imamo 3. nivo, to je svesni nivo, to je ono što mi mislimo da želimo, ali često ne mora bude tako. Tako da ukoliko su, kažemo, jaka uverenja, jaki stavovi, i ako se desi biologija, tebe radi. Naravno, da želiš seks sa drugim partnerom, a želiš da budeš monogamiji, prosto iskontroliši taj fiziološki deo. Isto kao što, a kažemo, nećeš da sereš ako ti se sere posred ulici, nego ideš do WC-a. Eto, to je otprilike neki stav, ako si već odlučio da budeš ono monogamija. Ali znači, tvoje mišljenje je da monogamija u stvari je nametnuta od društva, vjere, kulture i svega ostalog što nas oblikuje, ali da nije prirodna. Tako je. Da. Ja bih se isto složio s tobom. Da. Jer, mislim, i dan danas postoje neka društva gdje muškarac može biti u zajednici s 2-3 žene, ali ih mora moći financijski uzdržavati. Uglavnom je to slučaj. Tako je, definitivno se slažem. Znači, definitivno je to kulturološki nametnuto, jer kako obiđeš druge kulture, vidiš drugačije mjesta i promjeniš neke uverenja, da, stvari funkcionišu značajno drugačije. Znači, bit ćeš solo igrač for life. Ne vjerujem, mislim, zapravo ne, gradit ću dublje zajednice. Ti možda imaš dubinu sa više partnera gde živite u jednoj zajednici. Ja sam sad živeo da u komuni 21 dana, 14 zajednica gde smo baš bili, tako kažem, uglavnom poligami, otvoreni itd. itd. na Tajlandu, ali sam razmišljao da potencijalno tako nešto napravim ovde u Srbiji za sebe i za svoj život. Znači, imam devojke s kojima prilike napravim neka pravila, podelim svoje vrednosti, nađem ljude sličnih vrednosti, okupimo se u jednoj vili, delimo troškove, živimo svi zajedno, kažemo, u jednoj poli zajednici. To mi je to jedna ideja koju bi potencijalno mogla napraviti za sebe, za život. Znači, mislim da potencijalno, čak i kada da budemo ovaj pravi u budućnosti brak i slično, eventualno mogu da imam primarnog partnera, to je devojka s kojom zaista onako mi je primarno svemu tome i s kojom radimo te stvari zajedno. Znači, nije poenta da odvajam nju od toga, nego da ona bude deo svega toga, da nas dvoje to radimo zajedno. Pogotovo, uglavnom, je lakše sa devojkama koje su biseksualne, no to ne treba bude neka tolerancija da on nešto toleriš i slično, jer tolerancija nije prava stvar. Čime tolerancija znači da ti već nešto ne prija, pa ti mora da trošiš resurse, napore da bi nešto istolerisao. Znači, to nije poenta. Poenta je da to već jednostavno funkcioniše. Prosto prirodno, tako mi prije i to je normalno, da, tako je. Tako je, eto, to je otprilike neki moj stav. Tako da vidjet ćemo još šta će biti, možda se oženim, budem monogamiji. I uvek je, ako monogamiji, onda imaš uvek odricanje nečega zarad nečega. Možda zarad toga da imaš brak, imaš porodicu, decu se postiš možda neke, znači mirnije, odrekneš nekog dela sebe što je sasvim, može biti nekom periodu života okej. Da, tamo na Tajlandu generalno je bila zajednica od 20 ljudi, s tim što sam s nekim ljudima ja prirodno više zbližio, s nekima manje i tako dalje, prosto jedna grupica s kojim smo se zbližili, mi smo tamo, kažemo, prirodno cirkulisali. Ljudi često, kažemo, misle da tu ima ljubomore, da ovog, da onoga, zapravo ne mora da znači. Može da bude poprilično, kažemo, opušteno, da poprilično razumemo jedne druge, da imamo svi dovoljno pažnje, jer prosto to je jedna socijalna zajednica i ljudi se ponašaju kako im se ponašaju, jer ti isto kada okupiš ekipu od 20 nasumičnih ljudi, kreiraju se grupice, ovi želi ovo, ovi želi ovo i tako dalje, tako je i tamo, jednostavno svi uzimaju im podršku, razumeju se i prosto rade sa ljudima, imaju interakciju kako im se radi. To jeste poenta, kažemo, te neke slobode koje sam ja osjetio tamo na Tajlandu, pogotovo jer smo dok je trajao edukacija za tantra, sexual healer practitioner, i tu smo učili brutalne stvari, to možda ćemo proći, ali ne, možda ne, nemam pojma, ali... Proći ćemo, da, to sam negdje tamo za jedan drugi dio ostavio, ali definitivno želim da nam ispričaš i sve to. Nešto mi, aha, Siniša mi samo nešto pokazuje. Da, jel ti se sviđa moja košulja?
Lepsi. Svim gledateljima, Europa 92, naš sponsor koji pokreće ovaj podcast, u stvari tu gore na linku možete pronaći ovako nešto. Mogli su meni je pošalju jedno pa da ja lepo nastupam kao šmekri kao ti, mislim. Ja vidiš ovako, kućna varijanta. Ovo moramo ispraviti idući put kad dolaziš ovdje. Dogovoreno. Da, može. Može. Da, dotaknut ćemo se Tajlanda, sigurno. Samo imam baš jedan dio koji sam kao spremio za to, jer znam da su odlične priče. Htio sam prije toga proći s tobom ovaj neki edukativni dio, razumiješ? Super, da, još bolje. Da nam u stvari kažeš što više informacija. Znači, ovo, još jedan veliki problem. Upravo zbog vremena u kojem živimo, i malo slobodnog vremena, sve se više ljudi navlači na nju i postaje ovisno o pornografiji. Koliko je ona štetna za zdrave seksualne odnose i to upravo zbog očekivanja muškaraca da se žene ponašaju u krevetu kao porno zvijezde, kao porno glumice? Pazi, moj stav je da generalno svaka stvar koja je preterana nije zdrava, previše šećera, previše pornografije itd. Jer vidiš što se dešava, ti ako ceo dan gledaš porniće i ne radiš ništa, ti ga drkaš ceo dan, i svršavaš se 2-3 puta dnevno i onda nekako, da kažemo, ubiješ, navikneš praktično sebe da ne preuzimaš akciju. Jer vidiš, šta ti uradiš svaki put? Potreba za dopaminom postoji u telu, tebi se kreira seksualna potreba. I ta potreba koja bi trebala kaže, ej, čovječ, izađi, ono, prebaci tu energiju na što kreativno, idi upoznaj ženu, tamo vamo, ti prebaciš tu energiju na pornografiju. I onda ga izdrkaš tako, oslobodiš se, i onda te mrzi posle živiš onako, razlačiš i slično na neki način. Tako da sa te strane nije kažemo, najbolje da muškarac preteruje sa pornografijom. Ima nešto zove NoFap Challenge, moj stav po tom pitanju je ne treba preterivati. NoFap znači da challenge da kao se odrekneš potpuno pornografije i slično. I onda ono što momci dobiju time je zapravo tu energiju koju troše na devojke, to jest na pornografiju, zapravo kreću da prebace u kreativnu energiju koja ih pokreće, da budu motivisani, da rade nešto svojim životom, da zaista upoznaju realne devojke i samim tim onda povrate malo sebe, zato što može da se desi da muškarci malo izgube čulnost i osjećaj za partnerku, zato što ga previše drkaju na porniće i samim tim onda kad dođe realna žena, realna partnerka, prosto nije to. Jer ja sam lično upoznao neke porno glumce i razgovarao sam s nekim od njih. Mnogi od njih kada se snima ta scena, ne snima se tako da zapravo žena bude zadovoljna. Nego se snima tako da kamera može da vidi. I ono što ljudi zapravo uzimaju to kao primjer kako treba da izgleda često seks, nije najbolje za zadovoljiti svoju ženu. Ima nekih naravno zanimljivih od kojih mogu se pokupe neke stvari, ali generalno većina pornića nije najbolja za kažem, edukacija kod toga. Eto, to što momci očekuju da se žene ponašaju kao porno zvezde, po mom mišljenju nije nužno loše, zato što, ali u kom smislu? U smislu da i muškarci i žene treba da se osjećaju slobodno, znači sa svojim seksualnim fantazijama, željama i slično, i da se oslobode, zaista da maksimalno zadovolje potrebe jedni drugih, ali na taj način se fokusiraju na jedni drugi, da osjećaju jedni drugih. Recimo, pojent je da muškarac, kad osjeća ženu, osjeća šta se dešava tu pored nje. Znači, to je pored njega. Znači, da on osjeća, da bude prisutan tu, da vidi šta se zapravo dešava sa telom, šta se dešava sa njenim bićem. A ne u fazonu navali da bez osjećaja ne obraća pažnje, samo eto čisto tako da u glavi ono, nije prisutan, razmišlja nečemu 15. dok on ulazi u devojku. Tako da je poenta, znači ok, možda on kad se približi, kad krene da ljubi, možda on osjeti, treba osjeti potrebu i čekaj, polako uspori, osjeti me, polako me ljubi. Možda će nekom trenutku osjeti zgrabi me. Možda nekom trenutku će biti u fazonu, stisni me, nemoj, ne želim da se mrdem, bukvalno pokaži mi koliko me zapravo jako želiš i otkini me. A to muškarac treba da zna da osjeti. I zato ne treba imati šablon neki u tom smislu, nego zapravo pratiti osjećaj. Da bi ti bio prisutan tu, ovdje i sada, sa devojkom, tu ti definitivno pornografija neće pomoći. Zašto neće pomoći? Jer izgubiš te neku vrstu nadražaja, previše si pored ekrana, već si ispraznio i samim tim onda nemaš toliko jako motivaciju za tim koliko bi imao da to nisi, ja kažem, da ga nisi drko svaki dan. Drka ga jednom nedeljno. Moj stav lični je, znači, ako samo jednom tjedno. Čekaj, samo jednom tjedno. Jedno,
A u međuvremenu jebi, čovječe, jebi u međuvremenu. Ako baš moraš, izdrkaj ga jednom nedeljom. To je neki moj prilike stav. Znači, ja lično, ja sam ga ranije drkao po 5 puta dnevno. Znači, to je ono, mislim, ali sad je moj stav od prilike, aj kažem, 1 do 2 puta nedeljno ga drkam pod uslovom da se desi situacija da nemam seks. Znači, moj stav je jednostavno jebem ono, užijem u seksu i tako dalje, a ako mi dođe da, da u fazonu, da gledam pornić iz nekog razloga, jer nisam eto, iz nekog razloga 3 do 7 dana imao seks, što zbog vremena, što zbog onoga, što zbog onoga, ok, opusti se, ali taj put kad uživaš, daj sebi maksimalno zadovoljstvo. Evo recimo, pošto sam provao tamo vreme i sa cross sexual healing, muškarac koji može sebe zadovoljava, ne mora bude samo gore dole i to je to. Jer ako tako navikaš sebe da zadovoljavaš, treniraš sebe da gubiš osjećaj da jako brzo isvrši, tako caka caka, izvrkaš ga na pornić, isvrši si ćao. Nego ako već daješ sebi to jednom lupom, jednom u 3 dana, jednom u nedelju dana, uzmi i malo sebe više dodiruj, malo sebi produži to cijelo zadovoljstvo. Znači onda se i pruži onako full, jer šta time učiš? Učiš svoje telo da zadovoljstvo može biti duže, da može traje i da možda imaš bolju kontrolu nad svojim svršavanjem, samim ti ćeš imati bolju kontrolu kad dođe partnerka. Jer u suprotnom, neće moći ti bukvalno ti se digne ako ti devojka ne uzme onako malo jače ili ti moraš odmah žešći jer će ti padati dok si u njoj. Tako da, da znate, to može biti nekada problem kod nekih muškaraca koji ga previše drkaju, izgube osjećaj znači, za njega i samim tim ono, imaju problem sa svršavanjem. Znači, nježnije polakše, ali znači, koliko misliš da je za muškarca i njegov libido u stvari štetna masturbacija? Znači, on te, ova masturbacija te nauči da ostaješ doma, da se sam zadovoljavaš i da u stvari ne izlaziš među žene. Tako je. A koliko ti uzima i ovako životnu energiju? Što misliš? Znači, kako to utječe na poslovanje? Jesu li, znam da sportaši, i to pogotovo ovi koji se bave borilačkim sportovima, ne mogu prije mečeva, im je zabranjeno spavati sa ženama, također nogometašima. Tako je. Definitivno utiče, evo recimo ako pričam iz aspekta sexual healing, ove stvari koje sam učio, mislim, mogu iz više uglova da se obratim ovoj temi, ali evo recimo, imamo prva osnovna energija, život energija, znači da sam uopšte živi, da se osjećamo sigurno da budemo živi, znači to je prva stvar. Druga odmah iza toga seksna energija koja je zapravo najveća pokretačka energija u ovom svetu. Znači sve što mi bukvalno radimo u ovome svetu radimo zbog seksa, to je seksualna energija. Sve što stvara okolo je seksualna energija, znači umetnost, ne znam, da uzmemo lepši auto da bismo privukli devojke, da uzmemo bolju garderobu da bismo privukli devojke, da naučimo ovu veštinu kako bismo bili privlačeni devojkama, društvu, tako da. Znači mi gomilu stvari radimo zbog te seksualne energije. I tako da seksualna energija je ogroman pokretač u nama. I samim tim, ako trošimo tu seksualnu energiju na taj način, mi zapravo gubimo tu neku pokretačku energiju koja je kreativna i koja nam omogućava da budemo motivisani da radimo više stvari u životu, nego prosto ulazimo, da kažemo, u tu neku vrstu zavisnosti, kao što gde počinjemo da prosto radimo neke nefunkcionalne obrasce. To je otprilike fora. Znači, seksualna energija je najveća pokretačka energija. Mnogi ljudi su čak i transformisali tu seksualnu energiju, da su uzeli i ne znam, ono, neki način se odriču seksa ili bar tog sadržaja i onda recimo, pošto ih to prosto vuče ta energija, preusmer, imaš dva načina, ili ćeš biti nervozan pa ćeš onako cupkati, ili ćeš pretvoriti tu energiju da budeš ono motivisan, dalje iskida na poslu, daj ovo, da je ono, budeš malo agresivniji, u tom smislu da napraviš nešto jače od tvojeg života. Tako da, iz tog razloga ja vrlo poštujem seksualnu energiju, trudim se da imam seks svaki dan, ovako sa regularnim devojkama, i generalno ako mi se nakupi, trudim se da ga ne drkam, zato što prosto želim da naviknem svoje telo da bude motivisano, da kad uhvatiš ženu, da zaista to bude onako još bolji doživljaj. Ako spavaš sa različitim ženama gotovo svaki dan, ili mislim ne znam koliko često pitam, na koji način u stvari ih upoznaješ? Ti onda koristiš svojih 8 sati radnih da bi upoznavao žene. Da li se služiš sa aplikacijama Tinder, Badoo, što misliš o njima? Moj stav je koristi sve. Znači, moj stav je koristi sve što imaš. Znači, koristi i uživo upoznaj devojke preko drugara, izlazi na događaje gde su tvoje ciljna grupa, u smislu devojke koje te zanimaju, idi na neki događaj koji tebi sviđa, recimo. Stvari tako da to bili izlazi, da to bili seminari, da to bili neki okupljenja.
I stare Badu, i stare Tinder, znači sve živo, zato što to je samo neka vrsta marketinga koji omogućava da ti vidi, ja kao lik i devojka, kao muškarac postojim, i ta neka devojka vidi da ti kao takav muškarac postojiš i ti prepoznaš da je ta devojka koja se tebi sviđa postoji. Znači, jednostavno eksponiraj se svuda i onda iz svega toga nađi sistem koji je efikasan da kažemo što brže prepoznaš devojke koje ti prijaju, koje ti odgovaraju i da se nađete oko zajedničkih vrednosti i da se zbližite. Mislim da nisam baš kompletno odgovorio na pitanje, nešto mi još nešto postavio pa mi je promaklo. Ne, mislim da si u stvari, mislim da si odgovorio kompletno, jer rekao si mi da provodiš, to jest imao si period kad si po 8 sati dnevno u stvari radio samo to, upoznavao žene i trudio se spavati sa njima. Tako je, ono što sam ja sam imao period života gdje ljudi idu u normalan posao, rade 8 sati jednu stvar, ne znam ja. Ono što sam ja radio, ja sam 8 sati bukvalno dnevno izađem, probudim se, prve poruke sa devojkama i tako dalje. Izađem na ulicu, startujem devojke na ulici. Ceo dan. Ili idem tako neke događaje, okupljanje i slično, bukvalno se ceo dan time bavim. Onda se vraćam kući i opet to radim. Onda izađem uveče u klub i celu noć, samo se time bavim po ceo dan, a ono što sam radio, snimao sam storije tada ili tako neke stvari i pravio sam novac online preko interneta zato što sam delio ta svoje iskustvo. I tako sam zapravo se i probio. Kaže, ljudima je bilo interesantno da ja sam išao, ljudi upravo idu na dates, i tako dalje, onda pričam, recimo, iskustva za dejte, kažem, iskustva greške koje se dešavaju, demonci pogreše, recimo, takve situacije, mi te ljudima je bilo jako interesantno. I bilo je provokativno, jer sam, devojke s kojima sam ja spavao, sam snimao storije, bukvalno iz kreveta, uz naravno njihovu dozvolu, nikada ništa iza leđa i slično, bez njihove face, naravno. I prosto ljudima je bilo zanimljivo taj životni stil, i tako sam dobio, kažemo, početnu popularnost, ali sam izgubio taj profil zato što i nije baš pošto neke smernice, tako da sam onda redukao sadržaj. Golotinja, što je bilo? Pa tako nešto, zato što imao sam i gomilu hejtera tada od feminiskinja, pa su prijavljivali profil i tako dalje, tako dalje. Tako sam izgubio profil koji je imao 60.000 pratioca i krenuo sam od početka sve. A sam odlučio da nije poenta da ja napravim svoj reality show, da to prikažem ljudima, nego da zapravo im pomognem da oni imaju neke benefite toga da ih... Nije bitno šta ja radim, nego bitno kako ti može iskoristiš neke stvari koje mogu ti pomognu da ovdje što sam ja naučio, tako da... Jako savjesno pristupaš ovome, ne gledaš to površno kao neki pick-up artisti. Da, zato si baš interesantan u stvari. Jel ti pomogla ova popularnost? Kako te sad žene prepoznaju na ulici? Da li ti je to otežalo ili pomoglo cijelu ovu tvoju igru? Pa kako kod koga, opet zavisi, znači, često ne znam predrasuda i to je normalno. I, međutim, ono što jeste, devojke me prepoznaju me ljudi, znači dešava se da me često prepoznaju, da hoće da se slikaju itd. itd. I realno mi pomaže, pogotovo preko Instagrama, zato što moj Instagram story zna prati preko, da pogleda preko 10.000 ljudi. I onda u tom nekom momentu, normalno neki devojke ti odgovara na story, slično pouđeš u komunikaciju, tako da to mi je definitivno olakšalo. S te strane, s druge strane... Ulaziš sa svakom u komunikaciju ili si izbirljiv, prvo tražiš izgled i sve to, mislim kao površan, ili baš kao komuniciraš sa svakom ženom. Imaš li neki filter? Imam, naravno, što je dobijaš između 60 i 100 poruka dnevno u proseku dobijam. Tako da generalno od svih živih, naravno većinski od muškaraca koji pitaju za savjet ili za interes usluge itd. Ali da, ono što je interesantno, mene prati 30% žena. I normalno ti uđeš u komunikaciju jer pre svega ja ne želim osobe koje su negativne, želim osobe koje drže na sebe, koje rade na sebi, koje fizički gledaju dobro, koje su lepe, koje su nasmejane, koje generalno su liberalnih stava, zato što ja sam otvorenih stava i samim tim ja kao takav mogu da provodim vreme sa ljudima koji su otvorenih stava, koji prosto razmišljaju liberalnije nego većina ljudi. I samim tim normalno da se ne spojim sa svakim. Također, nekad će se desiti da će spojiti s devojkom koja fizički izgleda nešto, a kažemo, po fizičkom izgledu nešto, a kažemo, lošije od devojke koja izgleda fizički vrh, ali mi njena energija je mnogo više prija i samim tim s njom završim. Tako da mi je mnogo gledam energiju. Energija je meni definitivno broj jedan u tom nekom smislu. Recimo, na Tajlandu je što tiče seksa mnogo, mnogo lagano što se toga tiče. Ja sam baš iznadio koliko tamo lagano ide, to mi je bukvalno bilo
ludilo. Ja sam tamo probao mjesec i po dana. Pravo ti kažem, kad sam vidio kakve situacije me dočekala ovdje u karantinu, žao mi što nisam ostao još tamo. Imao sam uslove da ga nisam znao da. Što tako se desi. Tinder sada gori upravo zbog karantene. Tako je. Imaš li koji savjet za našu mušku publiku? Kako dobro urediti profil? Kako to napraviti najbolje moguće? Da, sada, evo, savjet trenutne situacije koje bi mogu da kažem vezano za muvanje, pošto stav generalno muvanja je tamo gdje ljudi provode vreme, tamo budi efikasan. To je to. Znači, ljudi sad provode vreme definitivno online, Tinder, Badoo, koji gore trenutno, onda svi su na Instagramima, znači, tako da ljudi su generalno online i u Srbiji, recimo, posle 8 u ovom trenutku sada, su svi kućama. I ono što ja generalno radim je da iskomuniciram se i što savjetujem drugim ljudima, iskomunicirati s devojkama i pravite online Skype date-ove i slično. Ne znam kakva je situacija u Hrvatskoj, da li se vidite uživo ili ne, ali ako ne možete se vidjeti uživo, pravite Skype date-ove, gradi odnose i provedi kvalitetno vreme. Evo, kakav bi savjet mogao da dam vezano za online muvanje? Šta je savjet što se tiče profila? Profil, pre svega, treba da ima, da bude popunjen, zato što smo rekli devojke treba da imaju neku širu sliku o tebi, jer one generalno gledaju šta otprilike dobijaju, kakav potencijalno njegova energija prija, kako će se osjetiti pored njega, kakav životni stil vodi, koliko ću moći da ja napredam kao devojka pored njega, koliko on vodi sebe i svoj život. I samim tim su to neke stvari koje treba se neki način predstaviti na profilu. Prva fotka treba da bude, po mišljenju, malo kvalitetnija fotka, snimljena, slikana u dobrom svetlu, fotka koja nije mutna, generalno ne treba da imaš mutne fotke, ne treba da imaš fotke koje su, da kažem, selfie, zato što često ima devojka osjećaj, nije imao kodak drugega slika, pa eto mora sam sebe, ako su ti sve fotke selfie, znači delaš malo asocijalno, onda slike iz teretane gdje onako si sam isključio telo, onako mišići u gledalu, isto često nisu efikasne kod dosta devojaka, zato što govori, fazonu, samo to imaš da ponudiš, nemaš ništa više. Evo recimo šta bi uradio kao zamenu toga, ako već imaš dobro telo, slike situacije gdje si recimo na bazenu ili radiš nešto po pričaku u nekoj sportskoj aktivnosti, da se vidi tvoje telo, ali nekako na cool način. Nisi ga stavio u prvi plan, da. Tako je, i nisu ti sve slike toga. Ako imaš jednu, ajde, u redu. Međutim, ako sve slike isključivo, to je ništa drugo, nije baš najbolje. Mm. Znači, fotke ja generalno obrađujem u Lightroom aplikaciji, gdje pojačam malo kontrast, i malo onako zasitiš, zato što se istraživanje su pokazala da ljudi generalno reaguju bolje na fotke koje imaju nešto pojačan kontrast. I ako ste primetili kako trenutno kamere na mobilnim telefonima napreduju, to zapravo ono što rade, dosta kamera već ti da malo izraženi kontrast, oštrinu. Tako da suštinski većina fotka treba se pojača vibrance, znači da tvoje tonovi kože vibriraju malo jače, malo se pojača kontrast, pred slika treba bude se jasno vidi faca. Preporučujem da se slika u dobrom osvjetljenju malo se obradi, to je prva fotka. I ta fotka treba opet da predstavlja tu neku tvoju energiju, znači u toj fotci treba budeš nasmejan, opušten, pozitivan, tako da neki način to treba se vidjeti. Treba se vidjeti neki način lider svog života koji vodi svoj život, u smislu imaš neke slike potencijalno sa putovanja, ako nemaš putovanja, prosto kako radiš nešto što tebi cool, što tebi zanimljivo, da recimo devojka veruje da si sposoban da imaš i devojke u svom životu, znači da si već negde aktivan na taj neki način, da prosto kad vidi tvoj profil, devojka veruje da si već imao iskustva s drugim devojkama i da možda imaš iskustva s drugim devojkama ako ti želiš, ali biraš za sebe kvalitetnu devojku. Također mogu biti fotke recimo sa životinjama. Često istraženja su također pokazala da muškarci recimo ukoliko se slikaju sa svojim kućetom, mačetom ili nekom životinjom, često ostavlja utisak da on zna da brine već o nekom drugom živom biću i s druge strane se osjećaju sigurnije malo pored takvog muškarca. To su neke istraživanja koje su pokazala kroz dating industriju, tako da to može isto biti dobra preporuka. Generalna preporuka, znači suštinski, pokaži kroz slike da si lider svog života, koji voli svoj život i koji ima dobru energiju. To je ono što bi ti rekao, malo je onako bradi, pojači malo kontrast i boje. Opis, treba da se drži neke stvari onako u širu sliku tebe kao ličnosti i da otprilike napišeš šta želiš i šta ne želiš. Ako bih morao tako izrazim. Jer zaista devojka kad pogleda tvoj profil, ako već vidi neku širu stvar oko tebe, gdje
automatski će zna šta čeka i zna da, ta, da si zapravo imaš potencijale. Jer ono, ti kad pustiš prvu poruku, ona otvori tvoj profil i na osnovu toga često odlučuje da li želi te odgovor ili ne. Tako da najbolje napravi, ja kažemo, kvalitetan profil i poruke koje puštaš da ne budu poruke ćao, dakle šta radiš, čime se baviš, koje si godište. Ima više načina na koji mogu da se puste prve poruke. Imaš generičke prve poruke, to su one copy-paste poruke koje generalno treba izbjegavati. Ali ako devojka ne ima prosto siromašan profil, jednu sliku i tako dalje, to je to ono što ja lično koristim, tad koristim generičke poruke, jer smatram da devojka koja se nije potrudila napravi unikatan profil, nije zaslužila ni od mene unikatnu poruku, to je neki moj stav. Ako je recimo napravila unikatan profil, ono što savjetujem je da se za poruka sastoji iz tri dela. Da ne bude načao kako si, šta radiš, čime se baviš, nego da ima kompliment, predstavljanje i na kraju neka vrsta pitanja. Dižemo igru na viši nivo. Tako je! Tako je. Ne, pričaj dalje. Mogu da opišem detaljnije. Ako zanima ljude, ne znam da li vas zanima to, mogu da podelim to. Ok. Znači, kompliment je deo gdje daš neku vrstu unikatnog komplimenta na toj devojci, ali se potrudiš da iz njenog profila koji je prikazan izvučeš šta ti se dopada kao ličnost kod nje. Znači, daješ kompliment na bazi ličnosti. To je prvi deo poruke. Znači, kratak kompliment na bazi kako ti devojka deluje kao ličnost. Nakon toga, kada si poslao poruku otprilike kako ti deluje kao ličnost, na osnovu onoga što si vidio s njenog profila, ide deo gdje se predstavljaš. U tom predstavljanju predstavljaš deo sebe koji može da znači suštinski neku kvalitetnu i cool vrednost, koja na neki način može da se poveži sa njenom. I samim tim da imate više načina da se povežete. Recimo, ako si primetio da na profilu devojka trenira, recimo, i radi jogu ili tako nešto, ti može iskomentarišeš taj deo u predstavlju da zapravo se ti, da si to primetio i da si interesuješ, recimo, za lični razvoj, da meditiraš. Da si trener za jogu. ne treba lagati, znači nije. Ali u smislu da ako se zaista interesuješ autentično za to, da prosto kažeš, da prestiš sebe, da si ti možda radi tako nešto ili da meditiraš ili slične stvari. I na kraju ide deo sa pitanjem, da postaviš pitanje, da produbiš komunikaciju. Pitanje je, treba da bude pitanje koje gađa dublju ličnost, ne tipa gde je, šta, kako, nego ako pitaš recimo, ne pitaš, ako vidiš sliku sa putovanja, primjera rad, znači neće da pitaš jesi li bilo u Parizu, znači izbegamo da ne hoću, neću, može, ne može. Pitanje, to su zatvorena pitanja, nego potrudimo se imamo otvorenije pitanje koje gađa više emocije i ličnost. Znači ako si video da je slika recimo u Parizu, znači dajem neki drugi primjer, to pitanje može biti u fazonu vidim da si bilo u Parizu, kako si se osjećao tamo, jer vidim da si, zbog čega ti to baš omiljeno mjesto? Jer si pored svih mogućnosti od slika koje si napravila baš izabrala tu sliku. Mm-hmm. I onda možda uđeš, mislim, možda to bolje sformuliš, sad malo lupam ovako na pamet, ali od prilike dajem ideju da gađa i ole dubinu malo. Mm-hmm. Razumeš na što mislim? Znači, ova priča u jednom širem nastavku se vjerojatno nalazi i u kursu, cijeli dio sa društvenim mrežama i sa svim. Znači, kako komunicirati i upadati na društvenim mrežama, kako se ponašati u edit profile. Da. Tako, suštinski to je ti kad imaš ovako neku poručicu, imaš tri dela, imaš kompliment deo, imaš deo sa predstavljanjem gdje se nekako povežeš s njom, imaš deo sa pitanjem gdje gađaš više njenu ličnost, da morate govoriti iz ličnosti, iz emocije, iz tako neke stvari. I onda imaš tri stvari i imaš mnogo veću šansu zakačiš da početni razgovor nego da si ćao šta reći, što imam ovo i tako dalje. Mislim, ovo je primjer, male, širi to. Mm-hmm. Okay. Reci mi jednu stvar. Ovako ili ovako? Ili ovako? Sve to individualno. Sve je individualno. Sve to individualno. Tako, treba da porazgovaraš sa njom. Možeš i ovako izvući. Da. Možeš i ovako. To je skoro pa znači najbolja fora. To je skoro najbolja fora. To, da. Da. Neki vole još kao, izvana još ima jedna točka isto. Malo iznad, kao. Ima i izvana jedna točka imaš gore klitoris, imaš dole, unutra imaš dole, ono. Možda da ideš guzu nekada. Zavis svaka devojka tu nikad, treba da istražiš. Ali ono što je moja preporuka je da kreš polako, pa onda od malih stvari polako pojačavaš. Ne odmah bam, nego baš navikneš, znači postepeno dovodiš to stanje. Kao što smo rekli, ono je kao potencijometar više.
I ako ideš postepeno i polako, pa lagano kasnije ubrzavaš, dok ne dođe neke ono, mesta koje prijaju. Ja često kad mi dođe nova devojka, istražujem najčešće ono, gore, istražujem gore, dole, levo, desno, unutra s polja, to su neke stvari i pritisak, to su stvari koje često istražuješ. Gore, dole, levo, desno, kružno, pritisak, unutra s polja, to su neke stvari koje istražiš otprilike na samom početku. A reci mi, neki nisu ni za Tinder, ni za Badoo, neki uopće ne žele biti gore. Prostitucija, misliš li da bi ju trebalo legalizirati? Evo, u Hrvatskoj po zadnjem policijskom izvještaju ima oko 2000 znači prostitutki koje na godišnjoj bazi rade oko 300 milijuna kuna prometa koji u stvari nisu dio poreza. U Beogradu vjerujem i u Srbiji da ih možda ima još i više zbog veličine grada. Da, što misliš o najstarijem zanatu? Iskreno će se uvijek dešavati, tako da ja sam za to da se to legalizuje, jer samim tim bi da te devojke bile zaštićenije, samim tim bi ti kao da klijent potencijalno bio zaštićeniji. Ja lično, evo iskreno, ja nikad nisam platio devojku da seks dok nisam sad otišao na Tajland. Prvi put sam na Tajlandu platio takve stvari, platio sam nuru masažu i još neke stvari koje su bile super, ali evo do 31. godine ja nikada sad još uvijek nisam platio devojku za seks. Ali jesam za to da se legalizuje prostitucija, zato što će to uvijek biti. I samim tim bi onda bar imali zdravstveno osiguranje, i bilo bi nekako obezbeđenije, bilo bi normalno. I na neki način, ja kažem, mogu, i bilo bi jednostavno razvijeno tržište da bi muškarci mogli da s te strane, ako još uvijek žele, prosto imaju neku vrstu zabave. Ali također ne treba ni sa tim preterivati. Oni ko često plaća, kažemo, devojke za seks, on isto često nije ispunjen, zato što opet on zna da ga devojka ne želi isključivo zbog njega, što on jeste, nego zbog toga što je platio isključivo. Tako da ima i toga. Tu imao sam klijente koji su imali bukvalno preko 100 devojaka koji su platili za seks. Ozbiljno? 100 devojaka koji su platili za seks? 100 devojaka koji su u životu platili za seks do svoje tamo 30-35. godine, da. I ono što njima generalno fali im taj osjećaj da ih devojke žele zbog ono, oni imaju par, fali im ljubavi. Fali im ljubav, fali im povezanost. Nek neko želi zbog onoga što jeste, da. Da. Ja mislim da je vrijeme da pređemo na Tajland. Na sočne stvari. Na sočne stvari, da, znači, sexual healer practitioner, 21 dan si bio u tom nekom kampu, što god, i onda kasnije si putovao još po nekoliko gradova, pratio sam te na Instagramu, u jednom danu si spavao s po nekoliko žena, to jest išao na nekoliko dejtova, ne znam koliko je bilo uspješno, izvoli. Ok, šta vam kažem, pazi, to iskustvo je, evo ja sam bio i swinger i imao sam grupni seks i svašta, i tako dalje, ali ove stvari koje sam doživeo tamo imam preko 10 godina, ja kažem, iskustva u svemu ome i tako da će puno, sve sam prošao, ali te stvari koje sam tamo doživio i video su druga dimenzija svega. U kom smislu? Recimo, sexual healer practitioner kurs, edukacija gde svega se dešava, imaju otprilike svega 20 ljudi godišnje, u svetu ga završi, pazi. Možda se nekada održi do 2 puta godišnje, a svega 20 ljudi bukvalno godišnje, završi tako. Pa kako si upao? Znači, kako si primljen? Pazi, prvo treba doći do informacije, to postoji. Zato što se generalno nije lako doći do informacije, pre svega to postoji. To je prvi uslov. Drugi uslov je, vlastno se birali ljudi koji su uspešniji, a neki način koji imaju mogućnost da vrše veći doprinos i uticaj na druge ljude, kroz ono što već radi i čime se bave. U mom slučaju, pošto ja u Srbiji generalno dosta dominantan u ovome što ja radim, sam bio tu. Treća stvar, imao sam sreće pošto sam upoznao tog tantra učitelja koji je bio došao nešto igrom slučaju u Beograd i bio sam neko i održao radionicu. Neku gde sam ja učestvao 3 dana koje mi je bilo brutalno, kažem, iskustvo. Ta 3 dana i to je više bilo otvaranje srca. Znači, suštinski, radilo se emocijama, otvaranju srca, povezivanju itd.
I, i neki način sam, da kažem, preko, treća stvar, platio sam. Znači, to je koštalo poprilično za naše standarde, to je koštalo $4,850. Sam ja platio da, samo edukaciju. Edukaciju i smešli tamo. I hranu, mm-hmm. okej, koji ide tamo u to. Ali put i sve ostale troškove van toga sam ja dodatno platio. Znači, mene je taj put izašao dosta novca i samim tim i vremena. Znači, 21 dan, svaki dan ono sam se bavio time. I okruženje koje tamo je bilo brutalno. Znači, to su ljudi koji se zanimaju za te stvari. Recimo, imali smo, ekipa je bila, jedna devojka radila kao profi dominatrix, znači devojka koja je profi zna nanosi bol ljudima, to su ljudi koji se lože budu robovi i tako dalje, ona se time bavila profesionalno. Bili su ljudi koji su već radili neku vrstu sexual healinga. Bila jedna devojka koja radi kao asistent kako da zajednice, poli zajednice, znači i razne te neke zajednice zapravo dobro funkcioniš. Znači ona je suštinski konsultant tim zajednicama i tim takozvanim conscious communityma. To u inostranstvu postoji nešto se zove conscious community. Znači conscious community su zajednice kao svesne zajednice koje imaju neke stvari, to su sex positive, body positive i tako da i tako da. Sex positive je zajednica gde ljudi, kažemo, podržavaju seks. Potpuno podržavaju seks i seksualnost. Znači sve što je vezano za seks i seksualnost, kako god da želiš, sve se podržava. Znači ako želiš da se jebeš tu pred svima, apsolutno se podržava. Jednostavno, nema stida, nema srama, jednostavno okruženje je takvo. Ne znači da će ljudi imati uzajemno seks tu, ali je poenta se podržava. I to je seks mm-hmm. pozitiv. Body pozitiv je recimo ako neko ne može prihvatiti svoj deo tela, da ga ta zajednica ohrabri, recimo da stekne samopoznanje u svoje telo, svoje nedostatke i slično. I suštinski ima gomila takvih zajednica i imaju play party. To su žurke gde se okupe ljudi, gde podele svoje želje po pitanju seksa, ko što želi i tako dalje, popričaju sve o tome, koje su želje, koje su granice, koje su strahovi i onda se naprave, kažemo, jedna seksualna žurka u skladu kako se ljudi povežu. I onda ima cuddle party. Cuddle party su žurke, znači gde se ljudi uzmu, zagrle se pa se svoje me grle, maze, češkaju, paze, neki način se dodatno povežu. Snuggle party je slično tome, samo malo na više nivou, da ima poljubac i uglavnom su ljudi u polu goli, tako dalje, znači nema seksa i dalje. Hoću da kažem, to je jedna zajednica conscious community, da je jedna zajednica gde teže ka tome da se, da budu ljudi svesni, da otvoreno pričaju o seksu, seksualnosti i ono što je fora, ja sam živo u jednoj takvoj zajednici, gde se, samo što je fokus bio ove zajednice sexual healing. Znači da kažem da je bila cilje da se da naučimo kako da zapravo omogućimo sebi i drugim ljudima da otklonimo sve seksualne barijere koje nas sprečavaju da živimo kvalitetan život, kao i da pružimo zadovoljstvo jedni drugim. Znači mi smo mnogo radili o zadovoljstvu tamo. I hoću da kažem, ljudi tamo koji su bili su zaista različiti, interesantni ljudi koji su, da kažem, neki od njih su maseri, neki su u vrhunskoj meditaciji, neki su neki se prosto imaju svoje marketing agencije koje nisu toliko u toj priči, ali poenta je da su zaista ljudi vrhunska ekipa gde se zaista takve stvari podržavaju. U jednoj takvoj zajednici, ono što sam osetio kad sam ušao, prva stvar koju sam došao, ja kad sam došao tamo u tu vilu koja je izolovana malo od celog ostrva, ta vila inače ima bazen, jedan onako bazen za sve nas, ima ovako našu kuhinju gde se jede veganska hrana, ustaje se rano ujutru. Zašto? Da bismo bili potpuno fokusirani. Da bismo mogli da dovedemo našu energiju u balans. I ono što sam primetio kad sam došao, umjesto da kažeš ćao, kako se zoveš, prva stvar koju ti urade je pitajte kako si želiš i zagrlje. I onda se mi tamo smo se grlili non stop, privatno mazili smo se non stop, pružili podršku jednim drugima, prihvatali jedni druge. I jednostavno, kažemo, to je pre svega bilo mesto ljubavi. Znači nije čak ni radilo toliko sam seksu koliko se radilo o ljubavi. Je li bilo seksa među vama također? Bilo je seksa, naravno, ali privatno, znači ne na tim, kažemo, dok traje radionica. Znači nije dio edukacije, okay, shvaćam. Da, nije bio edukacije. Deo edukacije je suštinski da ti učiš kako da zadovoljiš drugoga, bez, u smislu, jer ti si healer, znači ti suštinski treba pomogneš osobi da otključa svoje potencijale u seksualnom smislu, tako da u tom kontekstu nema penetracije, nego radiš da osoba oslobodi svoje blokade na emotivnom nivou, na energetskom nivou, na fizičkom nivou. Mm. Radili smo također, učili smo dosta energijama i čakrama, recimo mi smo tamo meditirali cijel dan, probudimo se rano ujutru, meditiramo, onda nakon meditacije ili tako neke stvari doručkujemo, imamo također breathwork, to su vežbe disanje i slično, nakon tog doručka mi se bacimo, kažemo,
u nešto, kako da kažem, neku vrstu plesa. To je neka vrsta plesa da učimo da oslobađamo svoje telo i učimo da se deremo, znači da ispuštamo naš glas. Tako da smo se mi drali, vrištali, skakali, pojete da budemo ekspresivni, učimo da budemo ekspresivni. Sve ono što nam klasično društvo nas uči, nemoj da se izražavaš, nemoj se dereš, ćuti tu, nemoj ovo, tamo smo radili sve suprotno, baš da bismo se izrazili. Mm-hmm. Ako je u pitanju tipa, ti si mogao da, ako imaš potrebu da budeš go, bio si go. Mi smo tamo bili većinu vremena goli, pošto smo se navikavali na telo jedni drugi, uživali smo jedni drugih i jedni drugima i pomagali smo jedni drugima da osete najbolje za sebe, da slobode svoje kočnice i strahove. Nakon tog nekog vrsta slobodnog plesa, gde ti plešeš sam sa sobom, gde učiš da pratiš svoje telo, da se izražavaš, onda se nakon toga se radi teorija koja je uglavnom kratka bila, koja je teorija 2 sata, onda se radi, kažemo, neka vrsta sesija gde učimo, kažemo, da je vežbamo jedne i drugima te neke stvari. Među teorijom je to bio sound healing, to je bila body scan, da učiš kako da prepoznaš koje čakre su jače rade, koje čakre slabije rade. Učiš takođe, kažemo, pleasure points, to su neke mesta za zadovoljstvo. Učiš, da kažemo, vaginalnu masažu, učiš drugi vrste masaže gde učiš kako da pružiš zadovoljstvo partneru. Takođe učiš i, kažemo, terapeutski deo da oslobađaš traume, znači da pomogneš osobi koja ima neke traume. I tu je bilo mnogo jako puno plakanja. Tako da nije toliko radilo o seksu koliko se radi o čišćenju, neka vrsta emotivnog čišćenja. Jer smo čistili, gomila bilo plakanja, izliva besa i svega što je bilo potisnuto zapravo što je vezano za negde, za našu ličnost i seksualnost. U nekom momentu onda kasnije smo imali, znači, te terapeutske sesije, imali smo pleasure sesije koje su večernje. Negde među vremenu se takođe radi sharing circle, gde svaki dan neko stane pred krug ljudi, gde ti kažeš kako se osjećaš tom trenutku, šta je trenutno živo tebi, ti kažeš trenutno se osjećam tako i tako i podeliš neke stvari sa ljudima. I bili smo jako puno okrenuti jedni ka drugima. U slobodno vreme, šta smo radili? Mi smo obično slobodno vreme legnemo jedni preko drugih, pričamo tako što češkamo, tako što se mazimo, tako što povezujemo, grlimo, pružamo podršku jednim drugima i ceo dan si je, kažemo, nekom izobilju ljubavi. Zbog čega se to radi? Radi se zbog toga da ti živiš jedno izobilje na taj način da kada je seks u pitanju ti već imaš previše za sebe. Toliko si izobilju da si toliko fantastičan sa sobom da kada dođe osoba koju treba pomogneš, ti možeš da pružiš sebe najbolje. Nemaš očekivanja te osobe, nego jednostavno ja sam u svrsi i službi pristup da pomogne toj osobi zapravo da ona otloni svoje strahove kako bi zapravo postakla svoj seksualni potencijal. I mnoge stvari se uči. Uči se recimo kako da, kažem, pružiš zadovoljstvo, a takođe recimo učiš šta ako je recimo, ne di Bože, neka devojka imala neka traumatična iskustva, pa ne može se opusti. Znači, ako je recimo devojka doživala neko iskustvo gde može da osjeća ili bol kada dodirneš ili može da osjeća bezosećinu. Ima devojka koje kada imaju seks, ne osjećaju seks, jednostavno doživljaju neko bezosećinu. Ili recimo nekim mestima osjećaju zadovoljstvo. Ako devojka osjeća nešto bezosećinu, znači na tom mestu treba da naučimo taj deo tela kako da ponovo osjeća zadovoljstvo. Tako što se rade vrlo lagani pokreti, vrlo polako, jer nervi polako treba naučiti da ponovo osjećaju i da steknu poverenje. Jer taj deo tela više nema poverenje zato što je ranije se desilo nešto loše i samim tim taj deo tela više nema poverenje, to može biti prijatno za njega. I sad postoji gomila stvari koje se radi, koje se uči i ono što je bilo fascinantno, ja sam posle 2 nedelje počeo da doživljavam nešto, nisam verao da postoji, nisam ni znao da to postoji uopšte, energetske orgazme, bukvalno, znači da je bez dodira, da ti se ovako ide ruka preko tebe i ti počinješ da ti energijom doživljavaš orgazme, što je prosto nešto, kažemo, neverovatno što sam ja doživio na svojoj koži i što sam učio da to mogu da uradim i na drugim ljudima, to je s devojkama. Ali da bi se došao do toga, mora gomilo stvari da se pređe pre toga da bi uopšte neko došao, da bude toliko čist da može da doživi takve stvari. I samim tim, stvari koje sam tamo doživio su neverovatne u smislu da sam se ja otvorio, da sam ja unapredio sebe na neki viši nivo, da sam doživio jednoj takvoj zajednici, gde smo se spojili, sa 2 devojke sam se spojio malo više nego sa drugima, to su ne 2 divne osobe, jedna mi pružila mi je neviđenu podršku tamo u periodu kada sam došao, verovala u mene da ću zapravo napredovati, da ću se dobro snaći tamo, da ću, da ja to mogu, kad god sam nekad posumljio u sebe po pitanju
neke druge stvari što se dešava sa spoljnog sveta, pošto sam ipak sam imao internet. Tako da sam zaista imao veliku podršku od jedne devojke, veliku ljubav s drugom devojkom, sam uglavnom imao neku vrstu strasti s njom. Mm-hmm. A obe su biseksualne i obe su se jako lepo uklopile, one su već same kreirale takav odnos, tako da smo nas troje bili jedne poli zajednici. I ono što je, i tu smo također imali drugi ljude s kojim, jednu grupu s kojim smo se tako baš bližili, tu su bile još dva para. I generalno smo, često smo privatno, kad se završi sve to, mi dođemo pred spavanje, se okupimo u jednoj prostoriji i mazimo se, češkamo se, grlimo se, ljubimo. Imali smo također nešto je Prinkles party. Prinkles party je neka vrsta žurkice, to mi privatno organizamo naravno, gde uzmemo hranu tipa grickalice, ne znam, čips, ovo, oni poređemo po telu, recimo, jedne devojke i svi tako jedemo sa nje. To nam prosto tako bilo zanimljivo slično. Tako da, jeste, vodio sam jedan stvarno zanimljiv život i naučio sam jako, jako puno o zadovoljstvu, pre svega svom zadovoljstvu, a također kako da pomogne drugima da otklone svoje, da kažem, blokade koje sprečavaju ka zadovoljstvu i naravno sam zadovoljstvo. Tako da kad sam vratio da u Beograd, kako sam, neke stvari sam prenao na partnerke koje imam u Beogradu i prosto, kažemo, sam mi omogućio se ja sa svojim partnerkama povežem na još jedan viši, na još jedan dublji nivo. One su me pratile tamo svo vreme i potrudio se da budem u komunikaciji sa njima, da ne izgubim taj odnos i kontakt, iako sam tamo izolovan. Mm-hmm. I što mi je super, zadržao sam odnose koji su ovdje posle mjesec i pol dana, devojke su imale puno razumevanja i tako da sam jako zahvalan što su mi pružile, što su uz mene i podržale sve to i što smo sad eto ponovo tu i ovim kriznim situacijama da napredujem i da budemo još bliski. Spominjao si Bangkok, znači tamo je razvijen seksualni turizam. I vidio sam da si se u stvari kao razočarano potužio da skoro svaka druga žena traži novac za seks. Je li to isto? Ne, to je bila Pataja, pošto ja, ovo je bilo ostrovo koje zove Koh Phangan ostrovo. Znači ovo ostrovo gdje sam bio Koh Phangan ostrovo i tu su generalno bilo spiritualno ostrovo gdje je puno tih radionica vezu za lični razvoj. To je topla preporuka za sve ljude koji se zanimaju za jogu, meditaciju, lični razvoj, tantru i tako dalje. To im jako toplo preporučujem, znači da odu tamo i da dožive neka zanimljiva iskustva. Nakon toga ja sam odlučio da kad se završio sve to, znači mi smo se rasplakali kao kiše, pošto nam nije bilo lako da se, vi treba da se rastavite ljudi koji ste gledali godi svaki dan, doživljavali se traume neke, čistili se, pružili zadovoljstvo jednim drugima, otvarali se onako emotivno na najdublji način i posle tako 21 dan svaki dan da ste toliko bili okrenuti jedni kad drugima, treba se različite, što nije bilo lako. Ali sam iz toga otišao u Pataju, sam, turistički, kad sam završio taj sexual healing sa gomilom utisaka. I u Pataji me dočekalo totalno ludilo, pošto Pataja je broj jedan mesto za seks turizam u svetu. E sad, pazi foru, pošto nije bilo turista uopšte zbog koronavirusa, jer tad je Tajland imao 30 zaraženih, tad je bila vest o koronavirusu, pa su mnogi ljudi otkazali ovaj put. Tajland je bio tada treća zemlja u svetu. Sada je 30. pošto imaju vrhunsku prevenciju, znači tamo je bezbednije nego trenutno u Srbiji što tiče korone. Tako da, šta se dešava? Situacija je takva gde jednostavno, kako vam kažem, prosto sam doživeo da tamo većina devojaka zaista traži, novac za seks. To je bukvalno 10 km bez pretjerivanja opcije za seks, više ulica tako. I to su bar do barova gde su sve devojke koje rade za novac. Suštinski, i to je kod njih jako društveno prihvatljivo i to je kod njih jako normalno. Sa im tim je bilo zanimljivo otprilike doživeti taj osjećaj da si bukvalno plen, da te bukvalno te devojke te zaskaču na svakom ćošku. U barovima, u klubovima, ulicama, svoje te zaskaču, uhvataju te za kurac, znači baš onako su vrlo provokativni i slično. E sad, kad nađeš devojku koja ne traži pare, što zapravo nije toliko jednostavno, ti bukvalno priđeš bez pretjerivanja 15-20 devojaka, kad nađeš jednu koja tu ne traži novac. Kad nađeš devojku koja ti sviđa, koja ne traži novac, s njom bukvalno ide jako lagano. Jako lagano se zbližite i imate seks to večer. Tu su masaže sa završicom jako pristupačne. Tako da sam i tu plaćao neke masaže završnicom, imao sam tu seks sa tri žene istovremeno, pošto ja sam hteo da, bio sam fazonu, ok, ako treba platim nekad u životu, platit ću ovde. I onda sam odlučio, ja izađem ja na ulicu, krećem da
šetam tako i upoznam neke devojke, imam seks za džabe. I tako sam nekoliko puta imao džabe, ja sam bio u fazonu, aj kad sam već uštedeo da imam seks sa tri žene istovremeno. I onda sam to podelio sa storiju jer sam ja sa publikom autentičan. I onda su me to prozivali na društvenim mrežama kao da plaćam devojke i tako dalje, što zapravo nije tačno. Dobro, jesi uspio zadovoljiti kao tri žene, to je stvarno, ono, dvije je teško zadovoljiti, a kamoli tri? Bilo je super, jednostavno, pošto imam iskustvo već grupno seks od ranije, znao sam što treba da radim. Prepoznao sam dinamiku, obišao sam pola grada. Ja sam prvo obišao pola grada da vidim, kad sam već odlučio, prosto htio sa pet. Pa sam onda odlučio da ipak imam sa tri, zato što sam našao jedno mjesto, obišao pola grada, pitao sam, razgovarao s njima koje mi se sviđaju, koje ne i tako dalje, da vidim čije mi energija onako leži, koje već nekako zaista vidim da se trude, mi prijaju i kao osobe i lepo izgledaju sve. I onda kad sam našao takvu grupicu gdje su jedno dobre drugarice, gdje se sve onako slaže u jednom baru, onda smo se lepo dogovorili i da, pripremio sam se dobro, pripremio sam ono malo kamagra, malo ono, ne znam, tuširanje te toga kondomi, ono, treba ti jedno deseta kondoma, zato što ako menjaš stalno, ono, iz devojku treba ti prilike, i sad ti postaviš kako želiš, ja sam lično postavio kako meni prijelo, postavio sam da sam ovako lego, jedna devojka, obično, obiko njih neče zanimljivo, recimo, ja sam imao seks sa nekih desetak žena za možda 14 dana, ali to pričam o devojkama koje nisam platio. Znači, a ove recimo s njima, koje sam platio otprilike, je bilo u fazonu sam legao i oko njih često devojke ljube bradavice, to je zanimljivo recimo, prosto to je tako kod njih ono često, nekog razloga to rade, što nije loše naravno, ok, nego samo dobro je suštinski, nego je pojenta što je zanimljivo kao pojava, što nekako to kod nas u Srbiji nije standardizovano da tako ide. To muškarci inače rade ženama, da. Tako je. I recimo, sjedno sam se ljubio, izabrao sam kombinaciju da imaju dve piercing na jeziku, jedan ima dupli piercing što mi jače loži za blowjob, tako da sam sjedno se tipa ljubio, jedna je dole bila, druga je bila tu, s druge strane. I tako onda menjaš malo i onda ih rotiraš. I kad sam ih izrotirao, onda sam bio kraljevski. Onda kasnije ih onda preselim, onda uzmem i krenuo sam s jednom da imam seks u misionarka, kad on leži na leđima. S jednom imaš tako dok sa drugom recimo se ljubiš, a treća radi nešto s tom drugom devojkom ili tako nešto, ili ona tebe dodiruje od pozadi i tako. Znači prosto se nameste se same kako je dinamika, to je nekako normalno i opet ti kako možda ih okrećeš i slično, onda kad završiš jednom tako drugu, poslažeš pa ih ponovo okrećeš pa treću i onda na kraju rotiraš ovo jedno od pozadi i tako ideš nazad i slično. Rekao si mi da si uzimao kamagru, koliko je znači to u stvari štetno ako ne patiš od erektilne disfunkcije uzimati? Nije zdravo, definitivno nije zdravo i eto, ja to koristim u retkim situacijama, a kada je stvarno neka situacija kao to, treba iskoristiti. A mislim, ne mora, ali eto, znači, poručujem da se budeš zavisno od toga da to koristiš svaki put, ali nije loše, recimo, ako nisi srčan i bolesnik nešto, da nekad onako malo pojačaš, ako ti baš onako treba, ali to da ne bude on uvek, nego prosto da imaš, pa ako ti baš da treba, recimo imaš situaciju koja je baš dobra i želiš da malo sebe boostuješ, to će ti pomoći. Da budeš, a neće pomoći ako psihički već imaš problem, ako psihički ne možeš da opustiš, u seksualnom smislu, ako si anksiozan, ako imaš strahove, pitaj seksualnosti, jer ti ako popiješ to, a ne digne ti se jer se neće dići zbog psihe, jer to samo pojačava cirkulaciju u dole. A ako tvoja psiha ne radi, ne dobiješ impuls da se diže, neće se dići. Zato što dok god si u strahu na neki način od života i preživljavanja ili imaš neku dozu, kažem, panike, nećeš moći da budeš seksualan. I to onda može bude još gore. Ti uzmeš kamagru ili ne znam, viagru ili cialis ili šta god da uzmeš, a zapravo ti se ne digne sa ženom, to ti je za psihu još gore. To mi se desilo jednom prilikom, kad sam bio mlađi, kad sam bio nesiguran, pa sam tako nešto popio. I baš to mi se desilo, ja popijem i ne digne mi se, to je katastrofa. A s druge strane nije zdravo u smislu, zato što ti glava ti lupa, srce ti udara bukvalno u glavu, pojača se krvni pritisak, tako da treba izbjegavati i ne savjetujem, ali eto, ja sam u toj nekoj situaciji. Da, pitam te, sigurno ne preporučaš uzimati svaki put, ali ako moraš zadovoljiti tri žene, bože moj. Jel imaš još koju ovako neku pričicu
poučnu iz Bangkoka, Pataje? Ovako, evo, prilike, ako bih želeo prenese mesto, znači Pataja štiče seks turizma i plaćanje za seks, definitivno broj jedan u svetu na taj način. Da vidiš kako kada si zaista, kad te startuju na sve strane, kad je seks svuda dostupan oko tebe, bukvalno mislim da neki način može promeni muškarce i da se izživljavaš. To je onako mesto za izživljavanje. Ako hoćeš da poneseš jedno 1000-2000 eura se izživljavaš, to ti je mesto za to. Jer tamo seks bukvalno je po priču jeftini, nekako je dostupan. Koje su cijene za usluge? Evo, recimo, verovali ili ne, seks, recimo masaža, obična masaža, znači koja nije sa završnicom, se kreće 10 eura, ti obična masaža, otprilike. Masaža sa završnicom oko 20 eura. Znači ukupno sat vremena masaža plus završnica, otprilike 20 do 30 eura. Sa pušenjem otprilike tako do 30 eura. U salonima za masažu, pazi, znači to... Sve se radi sa kondomima, je li tako? Sve se radi sa kondomima, je li tako? Da, većinu da, znači... ma da ima negdje da hoće da krenu bez, ali ti ono insistiraš da stave sva, tako da to je na tebi. Razumeš, znači to zavisi od mjesta do mjesta, ali bi preporuka ti da uvek koristiš kondom. Što se tiče seksa, prilike imaš devojke koje su freelancerke. Freelancerke, to tako se zove, znači devojke koje tamo se zove freelancerke, tako ih nazivaju. To su devojke koje suštinski nemaju... ne rade za bar ili tako nešto, tamo devojke nemaju svog maknula generalno. Nego prosto vidiš neka devojka priđe za samostalne, dogovorite se i to je to, one se otprilike koštaju 30 eura. Ako ideš u bar i devojke koje rade u baru... Na koliko dugo za 30 eura? 30 eura obično, to zove short time, to je otprilike oko sat i po, zavisi. Oko sat vremena recimo. Da bar je to hotela, sat vremena iskustva, to ti je otprilike neka cena za sat vremena. Za cijelu noć otprilike ideš oko 60 do 100, zavisi kako kod koga. Ako recimo kraj večeri, onda cene padaju, naravno, razumeš? Tako da, čak se dešavalo da ti neke devojke nude džabe, bukvalno, da imaš seks. Rade, ali bukvalno će i džabe, tako da ima svega i svačega. Tu od freelancerki treba da generalno, ono što bi preporučio ljude koji idu u Pataju je da uzmu neku sobu sa sefom i da zaključuju privatne stvari, koje su najvažnije u slučaju krađe. Tako dalje, freelancerke znaju nekad da pokradu, to je jedino što može biti opasno. Pored bolesti i tih stvari. A što se tiče ovih drugih devojaka, recimo devojke u baru, fora ti platiš devojci 30 evra, ali platiš baru otprilike nekih 10 evra. Znači za korišćenje sobe, pošto svaki bar ima bukvalno svoju sobu da ti odeš, biraš devojke, imaš gomilu devojaka i ulaziš u komunikaciju, onda se trude oko tebe, kidišu, grlete, hvataju za kurac, prosto da bi izabrao neko od njih. I onda izabereš devojku koja s tebi, a kažemo, ili devojke koje s tebi dopadnu, odete gore. Gore i ti platiš devojke regularno njihovu cenu, a baru platiš njihovu cenu. Znači, nema tu makro. To je bukvalno kao da radiš u kafiću nekom. Znači, nema toga. U go-go baru su najskuplje, ne znači nužno su najbolje ribe. Tako da, tamo se kreću otprilike do 100 evra, ja mislim. Nuru masaža, to sam probao, to je bilo isto unikatno iskustvo, u javnoj kući, uđeš u javnu kuću, imaš otprilike ovako, imaš otprilike između, bukvalno, ja mislim, među 50 i 100 devojaka ovako sa brojevima. Gledao sam taj story, gledao sam taj niz story, a to mi je bilo impresivno. Da, ajde, pričaj. Znači, biraš, doslovno biraš sam. Ima, svaka devojka ima svoj broj, svaka devojka ima svoj broj. Ti uđeš u tu javnu kuću, ja kad sam ušao, to nije kuća, to je hotel. Znači, dođu ljudi kulturiško obučeni, onako u kravatama, služetač, pićeć, šovoć, ono sve je regularno. Cijene piće su zapravo normalne, znači, nisu neke kao pojačane, kao kod nas, recimo, takvim mjestima. Nego normalne cijene piće i ti biraš devojku. I ti ovako sediš i gledaš, devojke se gledaju, smeškaju se, nameštaju se i slično. I ti otprilike od tri, bukvalno tribine, tri reda ovako kako sede, ti zabereš devojku koja se tebi sviđa, ti kažeš hoće broj 27, recimo. I ti izabereš broj 27 i odeš sa tom devojkom, odete gore do sobi. Ti se bukvalno popneš u hotel i imaš ovako soba do sobe, kao hotelska soba, mislim, to jeste hotel. I ti uđeš u tu sobu i u toj sobi, kako si ušao u tu sobu, imaš, da kažemo, jedan džakuzi gde krene odatle. Znači, devojka kreće te kupa, ona te kupa te otprilike nekih ono... 15-20 minuta ili koliko više se kupate, svoje vreme te ne podigni ruku ovako, sad uradi on, baš onako imaju sistem, znači oni imaju vrlo,
vrlo jasnu edukaciju kako se to radi, imaju baš protokol. Mm-hmm. Znači, baš viš da su edukovane, tačno rade po protokolu u smislu. Podigni ruku ovdje, digni ovdje, okreni se, uradi, znači tačno te, onako te vodite, okupate, nakon kupanja legneš na jedan, kažem, onako kao krevet na duvavanje, kao veliki dušek, gdje kreće, gdje ima neka pena i neki gel za nuru masažu. I onda uzme i praktično ti radi body to body, znači telo masažu, onako fullu, znači trlja se dupetom onako po tvojoj nozi, pa se rotira, pa onako niz tvoje leđe, bukvalno klizi sisama. Ma nemaš te verujete koje je to iskustvo. Znači, prebrutalno iskustvo. Nakon toga, prikaže, treba se ne znam koliko treba, pola sata brutalne masaže, koje je zaista vrh masaža, ono, da sve onako klizi, baš onako, prebrutalno je. Nakon toga, ima ono, kreće klasika pušenje, seks, to može u krevetu, možeš tu na licu mjesta, zavisi što želiš, ali na kraju, tuširanje i ideš. Znači, to otprilike treba oko sat i po vremena, sve to. Mm-hmm. Sve ukupno, ali je ono, prebrutalno iskustvo. Nice, jako lijepo zvuči. I tu se cene kreću između 60 i 100 evra. Mm-hmm. Otprilike, zavisi od broja devojke koje izabereš. To je otprilike tako neka cena. Eto, tako da, to je bila Pataja. Bangkok je potpuno, kažemo, druga priča. Bangkok je što se tiče datinga, da upoznaš devojku besplatno za seks, ovako najnormalnije koji hoće da imaju seks sa tobom, tamo su ti društvene mreže na steroidima. Bukvalno Tinder i Badu i bez pretrivanja po 100 devojaka mi lajkalo, pošto imam Tinder Gold, pošto ti me bavi, naravno koristim maksimum iz tih aplikacija i kupio sam par boostova, znači bez boosta radi ludilo, kad platiš boost bukvalno za pola dana oko 100 lajkova, znači ludilo. I to dođe od te mere da bukvalno te mrzi, znači da se mečeš sa njima, mrzite, pišeš poruku prvi jer ti dobiješ ovoliki spisak poruka čao, čao, čao na engleskom. I kroz kratko dopisivanje ti već bukvalno ti gledaš da uložim vreme u devojku ili ne. Znači baš onako se uđeš u ulogu žene, kao da si opterećen, kao si preopterećen ovim opcijama za seks. Mm-hmm. Kad tako se osjeća žena, ono, osjeća mm-hmm. kada ima toliko navod. I mm-hmm. ti onda iz svega toga uzmeš, napraviš kratak video poziv ako želiš, tako da je čisto dosiš vibe i budeš direktan manje više sa stvarima šta i kako. I generalno one lagano hoće da dođu do tvog hotela i bez nekog dejta i tih upoznavanja i slično. I često sam primetio da oni imaju dosta nisko samopouzdanje, u tom smislu one misle sebe u fazonu da ih ti neće držati i u fazonu. Prosto nekako doživljavaju tebe kao neku višu... Bogatog bijelog čovjeka. Da, tako nekako. Da, da. Ali čuo sam te priče. Da. Da. One bi dale sve da se mogu udat i da odu odande, u stvari. Njima je to glavni cilj. Tako je, ali nisu oni siromašni, daleko od toga. Znači oni, njihove cene su slične kao kod nas, recimo u Srbiji, Hrvatskoj manje više slične. Tu negde, recimo njihove medicinske sestre ili medicinsko osoblje ima otprilike 1200-1800 evra platu, pošto upoznao sam neko koji se baš bavi medicinom, tako da sam nju pitao. Tako da nisu oni siromašni, oni su pet puta bolje organizovani nego, mm-hmm. nego kod nas, po pitanju nekih stvari. Tako da samo jedino njima je fora. Oni suštinski nepošteni svoje zakone zbog turizma, jer kod njih je generalno, što je jako zanimljivo, kod njih je prostitucija po zakonu nije legalna, ali je maksimalno dozvoljena. Policija, bukvalno oni pored policijske stanice startujete za seks. I to je tako nekako normalno, znači imaš negdje da neće da rade običnu masažu, bukvalno samo isključio završnicu. Tako da nekako u Bangkok je skuplje, recimo, u pitanju tih stvari za plaćanje, tako da u Bangkoku nisam ništa plaćao, ono, nije mi bio više peti što sam sve što sam želeo radio, pa taj što je bilo unikatno iskustvo, nego sam samo čisto ovako poznao devojke za sebe lično i bez problema sam tamo imao upoznao devojku recimo jednu ujutru, imao seks sa njom. To jutro obišao grad, upoznao drugu devojku uveče i s drugom devojkom imao seks isto to veče. I onda kad sam skonto zapravo ako bude nastavio tako preterivo da neću stići da obiđem grad, tako da sam morao bolje se organizujem. U tom smislu ako sam malo iskulirao dating u neko vrijeme da bi mogao da vidim hramove, da bi mogao da vidim ne znam, druge neke stvari koje su mi interesovale da vidim u Bangkoku. Pa taj ja mm-hmm. nema šta se gleda, isključivo sam iz turizam, ali Bangkok ima mnogo toga, tako da, eto, ludo iskustvo skroz. Morat ćemo sačuvati neke priče i za ovaj podcast uživo, dok ćeš mi doći ovdje na crveni kauč. Rekao si da si bio i swinger svoje vremeno, kakva je scena u Beogradu sa swingerskim klubovima, kako to funkcionira? Pa, šta znam,
Ne nešto bogato, ali ono, dešava se otprilike, ima nekih, kako kažemo, bude uglavnom tim žurkama 10 do 20 ljudi najčešće. Mm-hmm. 10 do 20 ljudi najčešće, ali šta znam, recimo, sad ono što bi meni prijelo u ovom trenutku, više mi prija, recimo, da se privatno nađeš neku grupicu koja ti prija, pa s kojom to možeš privatno da radiš, a ne toliko, kako kažemo, na taj način. Mislim, nekako, kažem, nije još razvijeno to kod nas na taj način i mi generalno smo kao zemlje dosta zatvoreni i samim tim dosta zavisi ko vodi, recimo, te klubove. Imaš neki koji su vezani za krimi priče, imaš neke drugačije koje nisu baš, da kažemo, da se ne trudi dovoljno vlasnici ispromovišu, nego eto prosto tako za zatvorene krugove. Tako da imaš neke privatne žurke koje su bolje, tako da baš zavisi, ali prosto se uglavnom ljudi međusobno već znaju i ta scena funkcioniše najbolje s nekim privatno ako već uložiš. Da, to je cijela jedna scena, skužio sam da se ti ljudi znaju, da se drže da. U krugovima. Kod nas je Rovinj poznat po tome dosta, ali ima i po Zagrebu dosta parova koji briju na to. Volio bi da idem u Rovinj da vidim to, da. Za kraj, znači trenutno nudiš svoj najveći online kurs od 60 sati video i audio materijala. Gdje se to može potražiti i koja je okvirna cijena? Evo, čisto za naše gledatelje da znaju. Evo ovako, može se naći na sajtu kakosmuvatidevojku.com. Zapravo još uvijek nije izbačena, u ovom trenutku kad se snima i video, još uvijek nije zapravo izbačena ta stranica u fullu, ali mislim da eto, bit će vjerojatno shop.shop.kakosmuvatidevojku.com. Kurs se zove Majstorstvo sa ženama, i to je najnoviji, najsveobuhvatniji kurs koji traje 60 sati za onako jednu kompletnu transformaciju. Ja sam je stavio 10 godina svog rada istraživanja da kako bi muškarci pobedili svoje strahove i kao NLP edukator i kao neko koji je prošao gomilu drugih psiholoških edukacija i edukacije druge vrste, kao neko je izlagao sebe mnogo tom, a kažem, iskustvu pre svega i učio na svojoj koži i kao neko učio od mnogih drugih desetine autora iz inostranstva, tako da 10 godina svog iskustva sam stavio, a kažemo, u taj kurs gdje smatram da muškarac ima sve što mu je neophodno da od nule, znači nekako je nevin, čak i u kasnim 30. godinama, dođe toga da mu sa devojkama ide nadprosječno, ali se ne menja samo ta situacija, nego se menja, kažemo, njegov životni stil, menja se njegov društveni krug, menja se njegov način razmišljanja, menja se što se moguće i malo, malo, sloj po sloj, se hvata za glavu i kaže što mi on nikada niko ranije nije rekao, što još važnije, zaista kreće da se osjeća sjajno sa samim sobom, što je po mišljenju broj jedan za tako nešto. Znači, sajt je kakosmuvatidevojku.com, vjerojatno će biti shop.kakosmuvatidevojku.com, majstorstvo sa ženama, može se plati online karticom, može se plati PayPalom za sada, ako je uplata van Srbije, za Srbiju može opšta uplatnica i kartica, tako da vidjet ćemo još, da neću kažem, možda će se nešto promijeniti u međuvremenu posle ovog videa, ali cena otprilike se trenutno kreće, trenutno još uvijek pretprodajna cena od 450 eura koja će skočiti na vjerojatno 580, to je neka moja, kažemo, prognoza, vidjet će još uvijek, a taj kurs uživo je bio održan za 750 eura. Se održao uživo kad je bio, ali vjerojatno će njegova cena skočiti u budućnosti na nekih oko 1000-1200 eura. Kada se bude. Znači sad je tako, prilika, sad je vrijeme, još malo pa nestalo. Tako, moguće sam ljudima, produžio sam akciju zato što sad slijedi ovo vrijeme koje, ovo vrijeme tako kako jeste, pa želim nekome ko želi se edukati od kuće, nema šta da radi, u karantinu je i tako da je, da prosto može, kažemo, to sebi da priušti, uštedi nekih 100 kusur evra. Tako da, eto, to je prilike moj savjet, možda ako me lično kontaktira, ako ima nekih dodatnih pitanja, vrlo rado ćemo društvena dinamika, da. Ok, Miloš, hvala ti puno, ovo su bile stvarno zanimljive priče, hvala ti što si nas naučio kako se liže pička, vama velikim jebačima, želim da manje drkate i da ga više stavljate gdje mu je i mjesto, ne razbacujte svoju energiju, hvala što ste proveli vrijeme sa nama, Miloš, veliki pozdrav u Beograd, hvala. Vama gdje god da jeste. Hvala.